Dobro, no, u svakom slučaju, ovo je treća epizoda ili četvrta? Treća. Ovo je četvrta epizoda zašto je prethodnu obrisao papaja i onda smo je opet snimali, tako je tehnički četvrta epizoda. Ja sam čekao mjesec i više da pričam s Nemanjom, pošto nije hteo da me vidi. Što su pogrešno protumačili njegovi iz kluba, pa su mi pretili. Mislim, nebitno, sad nećemo o tome, to su divni momci, siguran sam da nikad ništa ne bi uradili. Tako da evo opet s Nemanjom. Shout out za CDS. Apsolutno, znaš te super. evo me opet s Nemanjom. Ćao Nemanja. Ćao Gre. Nemanja je bio u Amazonu, u amazonskoj prašumi. Istina. Ja nikad, na primjer. Ima vremena. Da. Da, dobro. Nemanja, da li želiš da nam pričaš o svom iskustvu u amazonskoj prašumi? Apsolutno, ne, hvala što ste bili, doviđenja, laku noć. Nisam tada naglasim da idemo u amazonsku prašumu, zašto se jako bojao da će biti ona klasična priča, da najavim da idem negde i onda dignem hype, i onda se to sve izjalovi i onda samo ispadnem budala, pa onda nisam rekao nikome ono, nedelju dana pre nego što sam odlazio. U svakom slučaju, da, imao sam priliku da idemo u amazonsku prašumu kroz Kolumbiju, u Peru. I malo smo bili u Brazilu, imali smo prilike da kampujemo tri nedelje u peruanskom delu Amazona sa četiri pripadnika Matis plemena. Matis pleme je inače poznato kao jaguar ljudi, što oni smatruju kao derogativni termin za njih, ali nije bitno. I kao to je nekako najjednostavniji način da sumiram šta se desilo, ceo put je trajao malo manje od mjesec dana. Kako se uopšte dogodilo da ideš, kojim povodom? E, to je bukvalno, bukvalno priča za slučajnosti. Lik koji vodi tu celu ekspediciju, on to vodi s jednim specifičnim razlogom. On je dizajner noževa i mačeta konkretno. Sad, ono, glupovo će zvučati, ali on je jedan od vodećih stručnjaka na planeti Zemlji za mačete. E sad, to zvuči kao Mickey Mouse titul, ali stvarno jeste to. I ja sam zapratio njegov profesionalni profil, samo da shvatim da on prati moju firmu za koju ja radim. I on, ja znam da on skuplje pinove, ali ga nikad nisam vidio da ima skuplje jednom pinove. Pinove, da. Oh, yeah. I sad ja sam vidio da on ima pinove, ali nikad nisam vidio da ima moje pinove. Ima tvoje pinove baš? Ne, nije. Barem ja nisam nikad vidio ni u kom od njegovih intervjua ili bilo šta tamo slično, da ja zapravo bukvalno gledam intervjue ljude koji dizajniraju mačete, ja toliko nemam ličnosti. Dobro. Najbitno to sada. onda je bila situacija da bukvalno smo tako počeli pričati o pinovima, o mačetama, o ovome, o onome, i on je rekao kao, e, sprema se ta ova ekspedicija u Amazon, hajde dođi. Ja sam mu rekao kao, izvini druže, ali kao, meni je to malo skupo, ja nemam te pare. I on je rekao, uradi meni dizajn za pin, uradit ćeš mi još par dizajnova posle za majice ili šta već, i ti mi meni nisi dužan ništa, dužan ćeš da pokriješ nešto malo kao troškova, kao nominalnih, i plati svoju avionsku kartu. I to je to. I to je otprilike bilo to. A sad fora je što ja sam veliki fan tog čovjeka, on se zove Joe Flowers, ja sam njegov fan već jako dugo. Ja bi se družio sa tim čovjekom da imam priliku, znaš, on išao bi na ovaj meet and greet kod njega. A sad fora je što je on rekao da on ima jednog lika u Kolumbiji koji zna srpski jezik. Ne znam kako je to već formulisao, ali nebitno. I ja sam otišao da proverim ime tog čovjeka, taj čovjek se zove Goran Mihajlović. Stvarno? Da. I ja sam sada bio... Naš čovjek. E sad, pazite situaciju. Ja kažem njemu kao, Joe, ovaj lik je Srbin. I on kaže, nije, taj lik je Jugosloven. Da. I se kao, dobro, Joe, neću ti objašnjavati sa šta se izdešavalo na Balkanu, ali taj lik je Srbin. I ispostavio se da izvesni Goran Mihajlović se iselio iz Srbije, iz Pančeva, pre rata, kad je bukvalno bio dete, ima jedan razred osnovne škole u Srbiji, sve ostalo je u Nemačkoj. A koliko ima godina? E, ne znam, reću ti 50-ak. Aha, odnosno baš davno, da. Onda je zaista i bio, mislim, ima smisla kaže da je Jugoslavija. I on u suštini je toliko malo pričao srpski umeđu vremenu da je on počeo da zaboravlja srpski. I njegov materni jezik on smatra da je mađarski. Mađarski, bože da pričam, je u nemački. To je poreklo, sad isprevalo malo. Da, bukvalo, ono kao, izvinjam se, to je moj materni jezik. On neće mi o tome. I onda je bila stvar da je on prešao u Kolumbiju i sada tu priča postaje interesantna. To bi ja jako voleo da njega neko intervjuješe pa da on to sve lepo elaborira. On je, kao Srbin, Jugosloven, u Nemačkoj, počeo da se bavi sa draguljima i onda, u toku 90-ih, Pablo Escobar period, otišao da trguje sa draguljima u Kolumbiji, to je stekao neki novac
I ne znam šta se tačno tu sve izdešavalo, a kako je on meni objasnio, par njegovih prijatelja su poginuli usled bavljenje svojim poslom. Sada ja neću da pretpostavim da se tu išta sivo, mutno ili ko zna kako izdešavalo, on je odlučio, on neće više da se bavi tim poslom. Pretpostavit će da se bilo maksimalno legalno, ovaj, u svakom slučaju. Legitimate business. Apsolutno legitimate business. I on je kupio jedan komad zemlje u Amazonu, zaljubio se u Amazonu, Kolumbiju, Kolumbijke. Da. I on je kupio komad zemlje u Amazonu i ovaj, napravio prirodni rezervat tamo. Mm. Tanimboka rezervat. I u suštini bila je stvar da Joe Flowers je njega upoznao toku nekog snimanja i njemu su rekli, Joe, su rekli da izvesni Goran, izvesni Jugosloven, taj Bailey lik, ima kontakt sa, pod navodnicima, zloglasnim, nije zloglasnim, ali kao teško pristupačnim Matisse plemenom. E sad, Matisse pleme prvi put kontaktirano 1976, ako se dobro sećam, i nisu baš bili preterano voljni da se integrišu, adaptiraju i tome slično. Hteli su alat, hteli su posuđe, hteli su neke osnovne stvari, ali većinu vremena samo hteli kao distanciju i tome slično. Mm-hmm. Ali Goran je mogao da stupi u kontakt sa njima preko drugih plemena sa kojima je on bio dobar. Mm-hmm. Na koji način, to već nemam pojma, to je baš kapira mezoterija kako je jedan Srbin, odnosno Nemac, kako god, Jugosloven, ispravka, otišao u Kolumbiju, snašao se tamo, iako ga i dan danas smatraju za gringosa, on je uspeo da pridobije toliko ljudi na svoju stranu i toliko ovih pa indijanaca na domorodaca na svoju stranu, da ih pridobije preko svog rezervata koju održava, da on može da stupi u kontakt sa Matisse plemenom na taj način da on može da garantuje National Geographic, BBC, Joe Flowers, u kome god, da on može da im pruži kontakt. Jasno. E sada, Joe je sve svoje mačete koje je dizajnirao, to je većinu, je nosio u Južnu Ameriku na testiranje, uglavnom u Kolumbiju, i onda bi on dao tamo njima, El Salvador i Kolumbiju, da se to testira kao što bi to testirali ljudi koji koriste mačete ceo svoj život. Iako oni kažu ova mačeta je loša, onda ona ne ide u prodaju. Mhm. I onda je on saznao za Matisse pleme koje su već 5000 godina, navodno 5000 godina, postoje u, da kažem, u konfiguraciji koja postoje i dan danas. I jedina stvar što se promenilo od ovih posljednjih 40 godina, ajde od kad su u kontaktu, jeste što su dobili pristup mačetama i metalnom posuđu. I oni sa tim mačetama rade sve. I to sam imao prilike da prisustvujem svojim sopstvenim očima. Oni seku nokte sa tim, oni seku lijane sa tim, od toga prave kanap, oni čisti ribu, oni će sa mačetom očistiti ribu veličinu tvog dlana i tome slično. Naravno. I on kada je čuo za njih, on je naravno bio u fazonu, hoću da oni testiraju moje mačete. Da. Preko Gorana tu se izdogovarali, iskombinovali i onda je Joe otišao na jednu ekspediciju kampovanja sa par pripadnika, par lovaca Matisse plemena. I oni su uzeli njegove mačete i izlomili ih. Mislim, nisu ih bukvalno polomili zato što su to kvalitetne mačete, ali su ih koristili na način na koji, recimo, ajde, običan entuzijasta ih ne bi koristio. Ti i ja ih ne bi koristili tako. Oni su, šta su oni? Kopali su se njima. Kopali se njima, onda su, recimo, koristili tupi deo mačete da lome kosti, na primjer. Što se isto radi, ali kao to je, ako je diferencijalno termički tretirana, to je skaljena oštica, ono to može da rizikuje da slomi dužu mačetu, svašta nešto. Ali on namjerno njima nije rekao kao je, pazite, ovo je ovako. Da, to je vrh test. Slomite ako možete. Jer ako oni ne uspeju da slome, dobra reklama. Onda kao, evo ti garancija nekoga koja apsolutno ima nula obzira na materijalnu vrednost ovog, nego samo je koristio to kao alat. I onda vremenom shvatio da svaki put kad ode, oni ga nauče nešto novo. Oni ga nauče kako da se uz pomoć koro drveta penje uz drvo, što sam kasnije ja naučio isto. Kako da lovi majmune, kako da peca sa mačetom, kako da ne znam ti nešta, kako da pravi zamke od korenja, od drveta koji rastu prirodno u prašumi, i on je shvatio da ako bi on poveo par ljudi sa sobom, ono bi opravdalo troškove njegovog puta, pa možda čak i malo zaradio. I sad svi su znali da on ide u Amazon konstantno, bukvalno čak ja sam znao za njega više kao istraživač, nego kao pustolova, kao pustolova, nego kao dizajnera noževa,
i mačeta. I onda kasnije, kao neko koja je počeo da vodi ljude sa sobom. Jasno. Da. I u svakom slučaju, to je postalo sada tako da otprilike 10, on može da povede do 10 ljudi sa sobom, da kampuju 3 nedelje u srcu amazonske prašume, pored Javari reke, to jest, sa druge strane, Javari reke, pored jednog jezera, apsolutno toliko off the grid, toliko daleko od najbliže moguće civilizacije, da je to baš ono najiskrenije moguće kad zamisliš idem u prašumu, idem u nigde i tamo ću da kampujem i da ono kao preživim tri nedelje. I tako se otprilike, da sumiram, tako se desilo. Ja sam stupio u kontakt sa, i sa Goranom i sa Joe-om, sa oboje sam se skontao dobro preko interneta, oni su mi dali tu ponudu, ja sam obe ručke prihvatio i eto, u roku od 3 meseca sam skinuo potrebne kile, pošto sam moja oprema plus moja kilaža morali su da budu na određenoj brod bi suprotnom, brod, čamac kojem bi išli kroz uzani deo. Ozbiljno. Koji, da, bi to ono, ako bi bilo kod nas bi previše težak. Interesantno, ja sam jedina osoba koja je to ispoštovala, svi ostali su bili u fazonu, da upiramo dve ture i zbog toga smo morali u jednom trenutku da vučemo čamac kroz prašumo na jedno kilometar i kusur, što je bilo prilike jedno od najtežih stvari mog života. Ali nije bitno sad to, smršao sam 10 i nešto kila za 3 meseca, bilo je bukvalno užas, ali kao... Užas. Da, ali nema veze. I tako je prilike došlo sve do toga da ja sletim u Kolumbiju, izlazim iz aviona i neko onako upalio fen u moju facu, vlažnost vazduha, ono 98, temperatura užas. 40 stepeni, i evo ga ja, bukvalno providan koliko sam beo. Da, nije toplo, nego je sparno. Ja ne znam kako da objasnim. Zamisli, imaš osjećaj koji si premazan sa vrelim šlagom otprilike. Užas. Odvrzno, nebitno. To je otprilike kako sam ja stigao u Kolumbiju. I pa da, to je otprilike. I onda si, gde si išao posle? Sletao si gde? U Leticiju. To je ne, zapravo, dobro, put je bio ono Mađarska, Mađarska, Madrid, da. Bogota i onda Leticija. Da. I iz Leticije sam otišao u Tanimboku i Tanimboka je taj rezervat što Goran Mihajlović drži, da, što inače preporučujem svima ako iko hoće zapravo da istraži džunglu, da ode u džunglu, da vidi šta se zapravo nalazi u džungli, ali na najsigurniji mogući način u tom smislu da postoje veoma male šanse da te napadne jaguar, crni kajman, da ti nešto ušeta, bla bla bla, da ne spavaš u ležaljci nego da spavaš u, u kućici i tome slično, da razmotri da ode u Tanimboka rezervat jer tamo si siguran, ali ćeš tamo vidjeti sve životinje koje i insekte, na primjer, i tome slično, koje želiš kako da vidiš. Kako izgleda rezervat? Zamisli, bukvalno kao jedna džungla koja ima puteve, baš veoma jasno označene puteve, i imaš vodiče koji su igrom slučaja domorodci koji su odlučili da pređu iz prašume u grad i da se adaptiraju. I sad naučili su malo španskog, malo portugalskog i tome slično, pa se snalaze i njihov posao je u suštini da budu vodiči tamo. I oni rade odličan posao, zašto su oni odrasli u toj prašumi. I mislim tu imam... A smeštaj su one tri house, što one da, kuće na drve, to što si pokazao. Da, to što sam ti slao. I tamo kada odeš kod njega u Tanimboka rezervat, ti spavaš u kućici na drvetu. Jasno. Znači ne podignuti od zemlje, nego bukam kuća na drvetu, ne znam koliko je to ono, 10 metara iznad zemlje. Si ti u kući na drvetu i ono, zidovi su u suštini samo kao mreža za komarce. Fantastično, bukvalno. Rekao si da ima tekuću vodu. Ima, da, u smislu da prikače pumpu sa obližnjim potokom, tako da može da se napuni mali rezervoar na vrhu te kuće, da ti možeš imati tekuću vodu. Nerealno. Jako dobra scena. Baš kao, i to su sve kao oni. Tako bih išao, to bih odradio. To je stvarno jako legitimno dobra stvar i bilo je tamo situacija gde kao tipa dođe srednjovečni par koji ne bi mogu da dozvoli sebi da rizikuje da se odvoji toliko daleko od civilizacije i ne znam, rizikuje ugriz tarantula, ovo ono šta ti ja znam. I onda bi oni dolazili, jedan, uvek bi sa njima išao jedan od tih domorodaca, on bi bio u fazonu, kaj je odrvati ovo, ova biljka radi ovo, ova životinja tu, ugasi lampu, sačekaj malo, pogledaj gore, vidi ono i tako dalje. Tako dalje. I ti onda u jakom kratkom periodu, na jako siguran način, vidiš ta zapravo džungla može da ti ponudi, ajde tako da kažem. I tamo sam otišao prvo i onda sam upoznao Gorana, upoznao sam njegovu porodicu i tu sam proveo par dana dok se nise skupila cijela. Da li Goran išta zna srpsko? Zna on srpski, samo on kaže, pre, 3 godine pre je došao jedan momak iz Crne Gore, a pre toga on kaže da nije pričao srpski jedno
lupiću 20 godina. Sad mm-hmm. to je verovatno ono kao netačno, ali sa svojom majkom priča nemački, pa onda kao, kaže da kao dugo nije pričao i nekad zaboravlja reči, ali sve razume. Samo on priča i portugalski, i španski, mm-hmm. i nemački, i engleski, i onda na to srpski, samo kao jasno. Zaboravio je. Zaboravio, ali kao, jako mi je bilo drago što je došao, znaš, kao jedan Srbin. Da, to mi sigurno bilo cool. Da, to mi je bilo jako dobro i onda, znaš, ono kao, možda priča sa mnom srpski, da se prisjeti malo. Ovaj, i onda... Koliko ste bili u tom rezervatu? Pa ja sam bio tamo u početku, to je kad sam došao, 3 dana sve ukupno, dok se nisu svi skupili, mm-hmm. i onda smo krenuli, onda... I ovaj, kako ste krenuli? Onda je bila ona glavna stvar da se svi pokupimo i odemo dole do Amazonske reke, ukrcamo se u prvi brod koji nas odvede do Jevari reke, tamo pređemo u jedan manji čamac koji nas vodi skroz do obale, preko puta tog jezera koje smo mi izabrali. Sad to je par sati ovaj, tranzita i onda naravno ono, klasična scena, staneš, ovaj, usidriš se, kreneš da baciš ono, džak pirinča, džak pasulja, pa rasadljen čamac, pa tako nešto, bla bla bla, i onda to sve lepo na ramena i onda ulaziš prvi put direktno u prašumu. I sad... Kako je to doživljaj? Po početku si u fazonu, ne kapiraš što je prašuma, ti si u fazonu, ovo je Kolumbija, lupio sam. Ali nekako u svojoj glavi si svestan, ovo je potencijalno opasno po moj život. Stoga ja sam u startu bio u gumenim čizmama do kolena, ono kao baš jake, tvrde ripstop ovaj, pantalone, imao sam majicu dugačkih rukava, tanku, ali kao i dalje majicu dugačkih rukava i svi smo bili jako high speed, low drag, tactical, razumeš, ono kao dajemo sve od sebe u svoju opremu, da budemo sigurni da i ako se nešto loše desi, nešto nas ugrize, možemo da se ono, oslonimo na opremu. I onda smo iz dve ture preneli sve što smo mogli na drugu stranu obale i sa druge strane obale su sa tim drugim čamcem nosili stvari do tog našeg unapred određenog kamp mesta. I sad naravno kad smo mi već stigli tamo, samo postojanje u toj klimi te ubija. To je toliko je toplo. Na koji način? Iscrpite. Ti samo sediš ovako i oblivate znoj. E sad bilo kakav, bilo šta da radiš, samo prelivat ćete znoj. Prvo sad što ti kažu prema što odeš da kupiš talk puder ili bilo kakav antibakterijski puder, zato što dobit ćeš nešto. Mislim, oni to zovu swamp butt. To je kad ti dupe konstantno vlažno i ti kad god sediš, samo kao počete svrbi i bukvalno dobiješ kao rovusko stopalo dupeta. Jasno, pa naravno. Samo kao to prestrašno da zvuči. A ti ne možeš da sprečiš da se ne znojiš. Ti se konstantno znojiš, tvoje telo nije aklimatizovano još na tu klimu. Kad smo stigli tamo, svi smo bili od glave do pete skroz mokri. Gumene čizme da izliješ onako kao pun našeg znoja. Stvarno? Da, to bih. A da li se ovo izmati spremno tako znoje? Ni najmanje. Uopšte ne znoje? Nulo. Okay. Oni su maksimalno aklimatizovani, ali oni se ne znoje. Sad oni hodaju okolo u šorcevima, što je inače jako bilo čudno, znaš kao vidiš ih i ti znaš da su ovim domorodci, ali su u šorcevima, ali kao veoma je logično, samo skapiraju su da je pamuk mnogo udobniji nego kora od drveta što su nosili pre. No nebitno. To je bilo jedno od kao bargaining chips koje smo koristili da bi se mogli naći sa njima. I ovaj, bila je situacija, kad smo već stigli tamo, mi smo bili toliko fizički iscrpljeni od konstantnog znojenja, mi smo odmah krenuli da filtriramo vodu, a filtriranje vode traje. I samo ljudima je krenulo da postane prvi dan jako, jako loše, znaš. I onda jedan lik neće da bude prvi lik koji će da folduje, kao ako krišom baci peglu, kao prvi znak dehidratacije, znaš, ono, loše mu je. I onda prašak za rehidrataciju, pa ne znam nija šta, pa su ljudi krenuli da piju šta god da su imali od vode da vrate nazad. Samo ono, kao, počelo je blago napeto, ali kao, okej, nema veze, sad ćemo super. Kako se filtrira voda? Pa imaš ti bukvalno filtr. Da, znači, imaš tu jednu kao, na engleskom se to zove bladder ili bešika, zagrbiš vodu iz konkretno jezera, ona se okači visoko, ima jednu cev koja vodi kroz filter, taj filter vodi u kanister ili rezervoar iz kojeg se pije voda. E sad stvari što to potraje pola sata do ne znam nekoliko da se isfiltrira 5 litara vode, ti imaš 10 plus ljudi, treba vremena. Mi smo imali 2, ali kad smo stigli, mi smo već bili užasno, užasno žedni, naravno, a treba vremena da se to sve naš isprocesuje. Pa je onda, i tamo kad smo već stigli, kad smo sve smestili, ok, onda treba se postave šatori. Ne šatori, nego ove ležaljke, pošto ne sveš spavati u šatori, jer pod jedan, ako padne kiša, blato. Znači može biti konstantno izdignut iznad zemlje u taj
jungle hammock. Da, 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 da. Što ima komarnik preko i onda preko toga moraš da staviš posebno taj tu ciradu, što se zove rainfly, i da ga postaviš na određen način, da kada krene da pada kiša u Amazonu, a kada krene da pada kiša u Amazonu, čak i sad kad je sušna sezona, to je stvarno, ali baš bukvalno, kao da je neko samo krenuo bazen na pački, samo bum. Da, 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 lije. Da. I to smo onda sve krenuli da postavljamo sa apsolutno nula prethodnog iskustva, šta je potrebno da bi ti napravio neki uspešan kamp. I onda samo u roku dobom učiš lekcije koje stvarno nisi bio spreman da moraš da naučiš. Kreš da se preslačiš samo jedno mravi koji su najbenignija stvar na planeti u Srbiji, na primjer, krenu te napadaju. Ali ne da te napadaju u smislu jedan, nego samo kao kreće na sve strane. Ti ih skidaš sa sebi, kako ih skidaš, oni te tako se više i više napadaju. I grizu. Grizu. I znaš, ono, ugrizete i ostane da visi na tebi mrtav. Boli. Odvratni, odvratni su. Malo su veći nego ovi naši, ali su preslepo agresivni. I onda imaš one bullet mrave. Sada oni su... Doživio si metak mrava? Mislim. Ne, ne, ne. Nikad me nije ugrizao, svuda su bili. Vidio si ih, tako bio si nikom konstantnih ima, konstantnih ima. Ali oni su dosta chill i njega bukvalno možeš podići ovako i samo skloniti dovoljno brzo. A znači nije agresivan? Ne. On će, njega da vidiš, on ti nije frka. Frka je ako kreneš da se preslačiš i stojiš recimo negde gde ima mrava, a igram slučaja sad ih je bilo jako puno. I onda naravno komarci. I sad onda kada dođeš tamo prvi dan, sva tvoja odeća je skroz mokra i ti si u fazonu dobro, preslažem se. U drugi set moje tactical opreme i dok se ti presvučeš, ti si opet skroz mokar. A imaš opciju da se okupaš, a to podrazumeva da uskačeš u vodu punu pirana. Pa si ono malo u fazonu kao nek, vlažen mar. Da li te jedan trenutku samo počne boliti kurac za pirane u fazonu, si, znaš šta, ja stvarno sad moram se okupati. E, toliko je bilo, sad kao, ono što kažem ljudima, u početku te samo vodi taj mit o amazonskoj prašumi. A sve što kažu ljudi o amazonskoj prašumi je apsolutno tačno i apsolutno lažu isto vreme. Znači, onako kao polu istine. Tamo ima, komarci tamo jesu problem, mravi jesu problem, tarantule, da, Brazilian wandering spider, crni kajman, običan kajman, boa, šta ti ja znam, sve živo, to je sve tačno i to je sve istina. Ali ti se navihneš na njihovo postojanje. Ti nisi kao pasivni posmatrač ili, kako da kažem, pasivni plen tamo. Ti, ne mogu da kažem da će se ti odbraniti ako tebe napadne crni kajman, ali ti znaš kada da ne ideš u vodu i znaš gde se otprilike oni nalaze, pa onda otprilike, kao da kažem, nikad nisi ti siguran, ali nisi bačen vukovima u ono ograđenom prostoru, da nemaš šanse da utičeš na to. I kako je bila prva noć, znači, to me zanima. Pa meni je bilo zapravo dosta, ono, ok, jer sam bio previše umoran i jako sam brzo zaspao. Ali znam da ovim drugima je bilo malo veća frka, zato što ja sam već 3 dana tada bio u rezervatu i malo sam se navikao na zvukove šume. I sad ima, ne znam nija tačno koja je to već, ja mislim neka ptica, koju lokaciju zove labruha, što znači veštica. I ono ispušta zvuk kao stara žena kad se kikoće. Užas. Da. I to u jako random trenucima. Nema kao ujutru, nema kao uveče, i sad 3 ujutru i sad samo čuješ iz šume da se neko kikoće. I oni nisu to znali, a ja sam to znao, sad znam da neki nisu spavali baš previše. Da. E, onda je bila ta situacija da prvo jutro je bilo fazonu kao, e, da li ste okačili patike, okačili čizme pre spavanja, kao, ne kao spustili smo pored. A ne, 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 morate da zabijete 2 štapa i da okačite čizme i stavite na ta 2 štapa da vam ništa ne bi ušlo u čizme. U bube. Da, logično, jel da, ali ti ne pada na pamet. E sad, forest je što smo mi dan pre natopili sve što smo mogli da natopimo sa našim znojem. Znoj je pun soli, insekti se navukli na sve naše. Apsolutno sve. I sad ti prilaziš tom i sad ono tamo ima džinovskih stršljenova i osa i mrava i ne znam nijak svega nečega. Ti ćeš da pipneš samo da li je to, se to i ovo osušilo. Ni najmanje se nije osušilo. Tamo se ništa ne suši. Da li išto tihnica kao tako baš opasno? Ili više kao bol? Brazilian wandering spider ili ti banana spider je stvar za koju su nas upozorili najviše da kao tu stvarno kao legitimno ima šanse da preživiš. Postoje protiv otrov, ali bi mi tebe dovukli do bolnice, ako se poklopi faktori, GG. Video si ih? Bukvalno su svuda. Svuda su? Bukvalno su svuda. Bila je staneš dok smo bili u rezervatu, to je jako bilo smešno. Kao, da li hoćete u noćnu šetnju? Ne. Znaš zašto? Jer ne želim da umrem.
I on u fazonu, ne, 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 vodit ćete ovaj najiskusniji moj vodič, on je ovaj, rodio se u prašumi, on bukvalno može zatvoriti, hoće da prođe kroz prašumi, sad on meni prodao priču, za kao pa, okej, okay, ako on može toliko samouvereno da ide, da, samo moram da naglasim, da dok sam ja išao u mojoj svoj full taktičkoj opremi, gospodin Goran Mihajlović je išao u sendalama. Stvarno? Da. Mislim, nekako kao gledam... A ne boji se kao da će nešto bukvalno uvesti, mislim, ne kapiram. Pa izgleda da ne, sorry, lažem, on je svestan da može da ga sve to kao ugrize i da ga povredi, ali lik u fazonu kao pa samo neću stati negde da može da mi ugrize. Ima svest, ima toliko svesti o džungli koju mi nemamo, jer kao on živi tamo već 20 koliko godina, ne znam. I on hoda okolo u šorcu, majici i sendalama. I to je to. Da li tebe zaista jedan loš korak da je do toga te ujede banana pauk i da umreš? Da li je toliko jednostavno? Banana pauk se zove banana pauk zato što on je jedan od retkih paukova koji ima tendenciju se šeta okolo. Mm. I on se ušeta između ostalog među banane i sad ljudi kada beru banane, zvuku ruku gde se on nalazi, on ih ugrize i sad ako se poklope faktori, a to podrazumeva gde ugrize, koliko si težak, kakav je tvoj, ono, koliko si ti fizički stamen, jak, šta ti ja znam, smrtno zna biti do 96%, to što je ono kao bukvalno smrtna kazna. Posebno ako nemaš odma pristup medicinskoj... Da. I u svakom slučaju, kada smo išli tu prvu noćnu šetnju, ugasili smo lampe i on je sada tu kroz prevodioca kaže... Ne znam da li ćemo videti išta, ali kajde, ja ću pokušati da vam pokažem što više mogu i sad prodaj nam tu otprilike neku kao standardnu priču što valjda treba prodati svakome ko dođe u taj rezervat. I onako upali lampu i sam okrenem glavu i 2 metra od stepenica koja vode ka našoj kući u drvetu prvi Brazilian Wandering Spider koji onako kao hoda, znači ono kao veličine, znači ono kao je nejače pesnice i samo kao komotno hoda. I onda pogledaš malo strane, evo ga još jedan. I onda samo shvatiš da se oni konstantno šetaju svuda, ali stvar jeste što kao toliko si naoštren na frku i pretplaćen da će se nešto loše desiti, da ti toliko jako vodiš računa, da ni slučajno, ako vidiš da se išta pomera, ti se odmah, znaš ono kao, odmah primetiš. Tarantule, na primjer, su stacionirane, ali oni imaju svoje neke putanje, ti vidiš bukvalno rupu u kojoj oni žive, i onda ćeš dosta često toko noći vidjeti tarantulu ispred. Tako da tarantule nekako i nisu bile frka, zato što tarantula će ti opet i dati jedno upozorenje, pa će on krenuti da stresite dlake sa nogu da te otera, pa... Stvarno? Da, da. A tarantula mislim nije ni otrovna, zar ne? Jeste. Da, mislim ono kad te ugrize to užasno boli i otekne ti ruka, ali sada nećeš, u stvari lažem, možeš umreti, ali u suštini samo jako, jako boli, sad zavisi koja je tarantula. Onda smo videli tipa Golajat bird eater, to je ovaj pauk. To je kao tanjir, to je bukvalno kao tanjiri. To su bukvalno jedu ptice. Da, da. I do već trećeg dana sam bio u fazonu malo oguglao na pauku, pa su mi ono pokazali kako oni kao deca, što je meni strašno jako kada pomislim, oni kao deca love tarantule. Uzmu jednu dugačku travku ili granu i gurnu u rupu gde se nalazi tarantula i to nju ono triggeruje i ona izađe napolje. I ona krene da lovi taj da ga džagaš u travku, izađe i oni samo kao stave nešto preko i kao eto jedna tarantula i onda tamo skupi ih 4-5 i samo baci ih u ulje ili vatru i kao eto nešto se pojede. Jedu ih? Da. Kao klinci, bukvalno iz zezancije, se kao kažem, mi kad smo braki seljaki kao klinci. Ja, okej, okay, da. To je nivo opasnosti. To je mislim, built different je, da se baš koristi za njih. Oh, brate. Tamo. I to se nam pokazuje, sad jako bilo interesantno, ako se prodaš tarantulu, razumeš, on izađe se, onako kao, krene da ti preti, pa znam šta ćeš, znaš. A onda je bila ta neka, zaboravio sam ime, ta neka dlakava gusenica koja ima kao dugačke, kao bele neke dlake, kao, e ta stvar ako ti padne na glavu gotov si, i samo kao ne mi objašnjavati. Samo neću da znam. Kao, i onda, ajde idemo da tražimo kajmane, a možda da ne tražimo kajmane, jer kao možda će oni naći nas. Čekaj, to sa kajmanima, ili se to dešava? To je sve još u rezervatu, da. Još u rezervatu, da. Ali kao u rezervatu je sve bilo nekako sigurno zato što znaš tačno gde su ti šumski putevi i znaš tačno kako da se vratiš nazad u svoju kućicu gde nekako si na sigurnom. I s obzirom da je relativno par desetina kilometara od grada, pretpostavljaš da nema toliko jagora, nekako imaš kao ne false sense of security,
osjećaj, nego imaš pretpostavku da ako ćeš se povrediti ozbiljno ovde, ima ljudi koji te mogu spasiti. Da, to je dodir civilizacije. Mislim. I onda sljedeća stvar, mi smo u Amazonskoj prašmi, upoznajem Matisse pleme koje ne funkcioniše na način na koji mi funkcionišemo, ne pokazuju kurtoaziju na isti način na koji mi pokazujemo, njih ne interesuje kao formalnost način na koji nas interesuje, oni... Što nisu ti persirali, a? Nema to dobar dan, da, faljni si i ostale priče naš, ništa od toga. I samo kao, oni su tamo i oni rade svoje stvari. Ne interesuje ih što mi tamo radimo, oni nešto spremaju kao... Nije ona kao, gdje treba pomoć sa tvojim rancem, briga ga, baš ga, ravno ga briga. Sad ti njega gledaš i sad opet ću iskoristiti taj termin build different. Ti vidiš da taj čovjek nije građen kao... Ti njega da obučaš u bilo kakvu modernu odeću, on neće izgledati kao obična osoba. On će, on, i onda kasnije ti shvatiš, oni su bukvalno u prašumi, oni su nadljudi. Oni, stvari što oni rade, ne možeš da iskopiraš. I ne možeš da shvatiš ni tačno kako to rade. No nebitno, tamo kad smo stigli, kad smo se mi smestili, ta jedina devojka koja je bila sa nama. Bila je devojka sa nama. Da, bila je jedina. Ne, ona je ultra hardcore. Ona je, bavi se bushcraftom, po zanimanju je ronioc, ono, baš jako je, ono, HC i dosta, ono, visoka, jaka je. Ona je bila u fazonu, ja odmah ću da počnem pecem, da ima šta da se jede. Upecala je piranu u roku od odmah, krenula da je čisti, izvadila iznutrice, krenula da seče glavu i slučno stavila prsti i ono mrtvo piranu je ugrizla za prsti nakon prvi dan. Stvarno? Već je čapila pirana, da, ima jako dobar ožiljak na prstu sada. I to se desilo prvi dan, ok, prva povreda. No nebitno, i to se kreće da se razvija. Posle drugog dana mi više nismo imali suve odeće, stoga i smrdili smo bukvalno kao pume, ono, to je užas. Kada se ti dva dana konstantno znoješ i više ne kupaš. I onda je bila ta scena dobro, ima jedno srušeno drvo unutar jezera, pa ćemo mi preko drveta da se spustimo u vodu, nasapunjaš se, potopiš se, izađeš napolje i tako smo radili prvi put. Jer jedina stvar za koju su nas upozorili da kao apsolutno si gg ako te rokne je raža. I sad ti si u fazonu, kakva prokleta raža sada. Ako Desna, Steve Irwin raža, taj nivo raža. Taj nivo raža, zato što je otrovna i plus može jako da te rokne, da. Ima više vrsta. To se slatkovodne raže, ima više vrsta, ali kao otrovna je i forešte znaju da budu izuzetno agresivne. Tako da čak i ako nestaneš na nju, ona će doći do tebe da te rokne. Wow. Ja sam bio u fazonu kao ja nisam znao da ovo postoji, ja nisam znao da ima... Divno iznenađenje. Da, jako dobro. Ja sam mislio da se samo moram brinuti oko pirana. I sad znači kao ulaziš u vodu i ti sad samo očekuješ pirane da krenu da dolaze oko tebe. Nebitno, kupaš se onako kao brzo, baš te briga. Izaćeš napolje, nebitno, obučeš se u šta god da imaš, sada već suvo. Sad već došlo, taj treći dan, sad budiš se treći dan, toplo ti je. I obučeš šort za kupanje. I onda, znaš, ono kao, toplo ti je, naprskaš sprej za komarce oko članaka i protiv insekata, samo da te mrave malo osnovno na miru i ne obučeš gumene čizme, ne obučeš patke, obučeš kroksice. I onda u nekom trenutku... U kroksicama u prašmi. To su mi rekli u startu, donesi kroksice. Ja sam bio u fazonu, šta će mi kroksice u prašmi, ja neću da idem tamo praktično bos. Kao sam, veruj mi, ponesi. I jesam. Do trećeg dana, ja sam bio u šorcu, nosio sam kajš preko šorca za kupanje, na kojem bio nakačen moj nož i kroksice. I bio sam bez majice. To je bilo moje standardno znači, sve ono tactical stvari koje se pre donao, znači sa ona duga majica s dugim rukavima. Samo ča. Ripstop pantalone. Ča. Ništa doviđenja. Samo si bio šorci. Da, zašto, znači samo bilo u fazonu kao, ne mogu pobići od mrava, ne mogu pobići od komaraca. Da, bolje kada... te to rokne, nego te rokne ono što umreš od plote. Mislim, da, i desilo se, jedan dečko je dobio baš ovaj toplotni udar. Da. I to je baš bilo problematično, jer on je nosio, on je imao baš kao jako dobru opremu i on je došao tamo da traži insekte i on je baš kao jako ozbiljan u vezi toga. I sad on je nosio Hill People Gear, taj kao pouch, što se nosi na grudnom košu. Mm-hmm. I to ti može da otkopčaš i da otvoriš ovako i tu su njemu šta god da on koristi da gleda insekte. E, između ostalog UV lampu, ti ja kupiriš UV lampu u Amazonsku prašu. A to sam vidio na storiju, to je jako cool izgleda. Da, ako vas interesuje, pogledajte highlightove na mom Instagramu, jer tamo se sve ovo što pričam ima slika, pa onda ćete znati otprilike o čemu pričam. Ali kao UV lampa osvetli sve arahnide, uključujući škorpione. I ti kada si u bukvalno mrkloj mrak prašumi, ti upališ UV lampu, ti ćeš vidjeti sve što se tamo nalazi.
i samo te obli hladan znoj. I onda, a pazi, onda dođe najinteresantnija stvar, a to je, ti ideš tamo sa određenim strahom. Strahom da će da te ugrize tarantula. Brzi da je Wandering Spider. Ne, ima mnogo paukova tamo, šta ti ja znam, ono Golijat pauk ili metak mrave, šta ti ja znam. I onda, recimo, taj Mike, on je bio u fazonu kao, ajde sa mnom, kad je zašao mrak, ajde sa mnom da tražimo insekte. Se bio u fazonu kao, ti si kompletan debil. Vrata, nije ovo lovna leptira, razumeš? Da, kao, nije. Da, i on navlači neke svoje rukavice kao, ajde, ja sam u fazonu, ti si budala, ali ajde. I sam kao, u redu. Idem iza njega i kao, vidi. I pokazuje onako kao lamp na nešto i se da vidim kao neki mali pauk. I prilazimo, nije taj pauk toliko mrav, mali, a nije čak ni pauk, nego je škorpion. Ja kao, aj probam da ga uhvatim, onda odnesemo, ajmo kao, nemam ga dirati. I ja kao, dobro objasnim mi kao šta je taj pauk. I sad on meni ispriča latinski naziv, što meni uđe izađe. I kaže, vidiš kako ima tanka klešta. Ako ima jako tanka klešta, znači da ima jako potentan otrov, samo nemoj ga dirati onda. Ako vidiš da ima masivna klešta, znači da njegov ubod boli, a da neće biti smrtonosan. Aha. Ovog lika ne diraj. Tako mi je rekao. I onda samo nastavimo dalje i onda samo kako stojimo. I on kaže, aj samo stani na sekundu, gasi kameru, upojimo UV lampu i samo vidiš onako udaljenje jednu malu osvetljenu tačku kako se kreće. Banana spider. I onda kao odeš za njega. Onda imaju onaj neki pauk koji navodno ako te ugrize dobiješ bolnu erekciju koja traje 30 sati. I kaže da to zna baš jako biti problematično, zna da dođe do nekroze tkiva usled toga. Sad zamislite tu sliku, ono kao... Ili imaš nekrozu sad? Nemam, nije mi ništa ugrizlo tog kalibra, to je super. E sad, to je opet jako dobra stvar što ti ideš na tu ekspediciju sa gospodinom Joe Flowersom. Zašto? Zašto gospodin Joe Flowers je bi kolokvijalno bio okarakterisan u našoj zemlji kao izuzetno lud lik. Da. Ali on bi se zapravo mogao okarakterisati kao veoma predana, ekscentrična ličnost koja obsesivno voli svoj posao. On je odlučio, on zna sve što se nalazi u toj prašumi i on je uzeo sebi za cilj da proba da natera svakog insekta koji nije smrtonosan, da ga ugrize, da bi on mogao sa tačnošću da ti kaže šta najviše boli. Odlično. Odgovor je škorpiona, ako ti interesuje. Stvarno. Sve posle toga ti... Ubod škorpiona. Ubod, da. Ne znam tačno kojeg, naravno, ali kao apsolutno bilo koje je dovoljan da ga izbegava. A bullet ant? Kaže da u suštini samo jako boli, ali ono, da je kao jača osa. Ajde tako da kažem. Stvarno? Ja sam mislim da to kao boli nenormalno. Ne. Nije stvarno. Bukvalno boli. Ovo će zvučati glupo, ali razumijet ćeš, mehanički boli. Ima jaku vilicu i to kad te ugrize, to stvarno jako boli, kao kad bi uzao neko klešte. Ali ispušta on nešto za ne? Ispušta neko... Pa sigurno da, ali kao to u suštini... Da, ja do razumijem, razumijem. Da. Dok imaš stvari kao što je tarantula koja će te zabodi, pusti otrov u tebi, taj otrov je ono što će da te smara. Da. I posliješ imati otok i sve ta sranja. Itd. I on after effect od svega toga je ono što će da ti predstavlja najveći problem. Da. Najveći problem je najviše bole. To on kaže, to je njega najviše bolelo, jeste da 3 dana nakon toga njegova ruka je bila samo otečena i nije mogao ništa da radi sa njom. Užas. Ali hoćeš takve ljude sa sobom upraviti. Apsolutno. I ti kada pogledaš presek ljudi koji su bili tamo, ja sam tamo bio najveća, ono, kao, supoštajemni izazov, Vanilla Sisa. Kako su ljudi bili? Bili su 2 bivša marinca. Bio je jedan lik koji ima 60 godina, ono, skoro 2 metra. On je bio, kako se kaže na srpskom, deployed. U ratnu zonu. Pa dobro, bio je u ratu, ali da je bio u ratu? Bio u ratu, nemam pojma tačno sve, da je bio, čak je rekao mi Amir? Ira. Jeste, Amir. Ira, bivši marinac. Da, to sam naučio da ne postoji ex-marine, nego samo former marine. Mm-hmm. To su mi ispravili nekoliko puta. Bio je 4 puta je bio u ratnim zonama i kao, ono, operatovao. Sada se bavi izradom opreme za civile, koje prati standardne američke vojske, marinaca i što marinci testiraju na terenu. Mm-hmm. I uglavnom on je bio tamo. On je isto jedan užasno hardcore lik sa mnogo hardcore opreme koji je došao tamo jako spremno. Sad hoćeš takvog lika. Zato je lik koji je ko zna šta sve već video i znaš kada ti vidiš, on je pristojen čovek, znaš ono kao, da ga vidiš na ulici, mislim samo kao običan čikic, ako ti vidiš da je ono kao jaki. Da. A znaš ono, kad razgovaraš sa njim, ti vidiš da ono kao da su te oči malo šuplje, da ono kao da ta duša je ono... Jasno. Kako da kažem,
oglodana malo. Da, da, da. Da, ne interesuje ga baš... Gleđ života je malo skinuta. Tako je, skinuta gleđ života, da. I onako, hoćeš da imaš takve ljude tamo? Apsolutno. Još, ba, ne bih htio da imam sebe pored. Ubio bi se da imam, idem se još desetoro mene, šta smo radili tamo? Bleja i nas desetoro debeli, brate, moli Boga da preživimo. Bilo bi užas. Mogao bi ti da preživiš tamo, bez ikakog problema. Pa, mogu li imam rezere, bre. Bilo bi užas, jer nikad, pakao. Mogao bi, svako bi mogao. I bilo je stvarno jako dobro. Bile i pripadnici Coast Guard, bivši. Aha. Air Force pripadnici. Bili vojska? Bivši. Da, samo... Bivši, da. Ali svi, pa zašto to je sve kao neki, ajde kažem, neki stil života koji kao ti Amerika da prestanu da se bave profesionalno time. Da, falim. Na, da. I onda oni nastave sa tim. I bilo je nekoliko bivših marinaca, ronioci, bushcraft i šta ti ja znam. Dosta kao spremna ekipa, ako mogu tako da kažem. Sada entuzijasti, ali u nekom trenutku dosta gistro likovi. Bila je isto to situacija, znaš, ono kao sastanak jednom prema što smo krenuli, svako mora da, pošto smo imali jednog doktora tamo, to je Emergency Field Medical Technician, ne znam kako okay, prevedi to, ali nije bitno, da, koji je u prašom u slučaju da najgore se desi, da proba da te održi živog, da možda stigneš nazad, da. I on je bio u fazonu kao, ok, da li imaš bilo kako medicinsko stanje, što ja moram da znam. Sad ja sam bio u fazonu, ja nemam slezinu. Dobro, nemam slezinu. Jedan od ovih bivših marinaca, imam posttraumatski stres poremećaj. Drugi, imam posttraumatski stres poremećaj. Treći, imam posttraumatski stres poremećaj. I kao, ovi su se, ovim svima mi je bila žurka u životu. I tako nešto. No, nebitno, ali svi su baš kao ultra spremni. Ti kad vidiš sa njih, ono kao, ti vidiš da su spremni likovi. I po opremi, i po građi, tome slično. Uglavnom, i onda kada smo stigli tamo, kada smo se smestili, posle već trećeg, četvrtog dana, ti si u fazonu kao, e, ovo je moja šuma. Da, ovo više, ovo prestaje da bude amazonska prašuma i sad ovo je naš kamp. Kako to porediš sa onim gde mi inače kampujemo, znači bukvalno tresetište Subotice, znači kapiram naravno da je drugačije, ali kad si već navikao, da li si malo imao taj vibe? Da. Da, stvarno? Da, apsolutno da. I zbog toga, kogod da me pita da li bi mogao da kampujem amazonskoj prašumi, moj odgovor je apsolutno da. Košta, moraš imati određenu opremu, ne smeš biti somina, ali možeš, svako može. Ja baš stvarno mislim da svako može. Fizički je naporno zbog temperature i možda ćeš morati da, zbog opreme, da ono, vučeš čamac kroz džunglu i tome slično, ali možeš. Ako hoćeš, možeš. To je otprilike sve. Bukom, sve što je potrebno jeste da hoćeš. Bila je ta stvar da do posle trećeg dana ja sam bio u šorcu, u najgorem slučaju u majici kratkih rukava. Nosio sam nož sa sobom i to je bilo otprilike to. Nisam nosio ni mobilni i nosio sam kroksice. Onda je bila situacija... A sad izvinjam, šta ste jeli? Mi smo gledali, pošto mi nemaš dozvolu da loviš. Kako to misliš? Nemaš dozvolu, mislim, moraš imati posebno dozvolu. Kao zaštićeno područje. Da, nemaš dozvolu da loviš. Jedini ljudi koji unutar Amazona mogu da love su domoroci. Da. Matis pleme. I oni su svaki dan lovili. Ali mi ne smijemo. Mi možemo da, ako zavredimo, da idemo sa njima u lov. Kapiram. Da. Fora je što mi smo mogli da pecamo. Aha. A tamo baš bukvalno, ono, ne znam, baciš kamen u vodu, isplivat će mrtva riba. Znaš, toliko je puno ono, kapiram, ribe. I mi smo, jedna stvar što me najjače, pecaš sa mačetom. Kako misliš pecaš mačetom? Mislim... Posekli smo jedno drvo i napravili smo jedan kao trougao i postaviš ga na plićak. I onda dođeš na drugi kraj toga i unutar tog trougla bacaš iznutrice od ribe koje se već očistio. I pirani krenu se skupljaju na to. Kako dođe, samo je lupiš mačetom i ona ispliva mrtva. Ti uzmeš nju. To je to? Da, to je to. I samo je baciš na ovaj obalu, dođe druga, rokneš nju, znači, baciš. Znači jeo si pirane. Da. Kako suku sa pirane. Pa, male su pirane u suštini. S čim bi uporedio? A ne znam sa čim bi uporedio, zašto to da se ispeče, to toliko malo mesa ostane na tome, a kao bilo je svake vrste riba. Jeo sam, čekaj, šta bi ti mogu? Pa zapravo, ne mogu da kažemo rada, ali zamislim... A ne možeš to slatkovodno, mislim, da. Pirana. E, ali zapravo, tipa, ima taj, opet, moram da koristim engleske termine, to jer sve ovo što znam, što smo Amerikanci što rekli, da. Peacock sea bass u jezeru. A dakle, stvarno? Da. I se pazi, što sea bass to je brand sine, mislim. Pa mislim... Nebitno. Da, u svakom slučaju to ima ukus kao morska riba. Stvarno? Da, ali... Amazon je čudan. Jako je
čudno da opišem to, jer nije kao naša rečna riba. Znači ti kao si babušku jeo, jel? Od prilike, recimo babušku. Znači kao babušku. Da, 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 od prilike. Tako je samo kao, kvantitativno samo kao zamisli da je jako malo. Da, da, da. Onda imaš one needle fish stvar. Recimo, ta stvar me plašila. Zašto ta glupost izleti iz vode i zabada se u čamac. I ima onako špica. Stvarno? Da, i to se zna zabosti u drveni čamac. I ono, ne znam iz kog razloga, samo odjednom odleti da izleti iz vode i sad ako se ti kupaš i ono pliva, ono će izletiti i ono što bode tu u glavu. Da. To je kao legitimna stvar da se desi tamo sad mahom. Neće ona prilaziti tebi ako si ti u vodi, ali kao bile priče za to, doći do toga kasnije. To bi baš bilo jedan slapstick smrt. Bilo bi užasno. Pa znaš da je bilo na netu se vrtala slika da onog nekog klince džinovska needlefish riba ubalo u grlu. Da, da, da. To je veći primjerak te ribe, ali ubalo ga u grlu. Užas, da, da, sveća se zapravo toga. Da, odvratna stvar. E pa te stvari postoje tamo. No, ovo šta ste jeli dalje? To smo jeli i onda naš, ono, kao klasično poneli smo nešto tih kobasica, poneli smo pasulj, juku, platajn ili pantajn. A platan ona kao banana njihova, ona debilna. Da, tako neke stvari, ali kao u suštini sve što se, što neće istruditi jako brzo i računaš na ribu i bilo koju ribu. Što god je supis, čak i ne znaš šta je, zato što ono kao svaka glava završi u supis, svako telo se na određeni... Kako je supi? Riblje čorbe. To nije bilo, to nije supa. To ono, mislim, pazi, jednom smo jeli, to isto imate sliku na, u highlightu na mom Instagramu. To je bukvalno, sad zamisli, lonac, imaš onako kao 5-6 vrsta riba, njihovih glava u tome, jer ako bukvalno, ne da nisu stavili svoj, nisu ni pljunuli u to. I kao barda su pljunuli. Barda su pljunuli to da ima nekog ukusa. I sad kao, sipaju ti to i sad nešto malo tu mesa, nečeg je spali, sad ti uzimaš zaloge toga, ti onako posrčeš malo toga i kao, o, baš ima neki loš ukus. I neko naravno postavi najlogičnije pitanje je da ste izvadili sve ovaj škrge iz ove glave, kao, ne znam. I niko ne može zaključiti na osnovu ovaj ukusa, jer je toliko loše. Užas. Znači, riblje čorobe iz Amazona, da li može da parira iz tipa iz piket čarde, brate, nije to, evo. Nije baš ta, nije taj lavo. Ako da Andrića, brate. Malo aleve paprike tu. Ne, sad, sljedeći put kada budem išao, a ići ću, oni ću da nosim začine. Vegetu, brate, normalno. Vegeta, aleve paprika, Vegeta, su ozbiljno, sve rekli. Ja mislim da, kada budu počeli tamo da dobiju prolivu da aleve paprike, sam bio sa tim, ali apsolutno ću to da uradim. A čekaj, oni, da li oni imaju soli? Znači, da li Matisse Plem ima so? Ne. Kamen. Osim svojeg znoja, jel da? Nemaju kamen. Nemaju kamen. Nisi došli do tog, nisi došli do kamena u dobu. Nema kamena tamo. I zbog toga su, sad to je ta scena, sada dosta ljudi me pitalo kao zašto su oni uopšte odlučili da kampuju sa vama, kao ko je tu bio motiv za njih. Aha. Motiv je jednostavan, oni su se navikli sada na mačete, oni bukvalno mačete koriste za sve, od toga da seku svoje nokte. Sad zamisli, aj stvarno zamisli da držiš mačetu i da sečeš svoje nokte. Pa ne mogu. Toga, da čiste sve životinje i to mi slično da love sa tim, bla, bla, bla. Je li imaju točak? Gdje su došli do točka? Nisam bio u njihovom selu, tako da nisam video da li koriste nešto tog nivoa, ali kao mogu da zamislim, jer jako su vešti sa drvetom, svašta mogu da naprave. Da, da, pa da. Moraš da se snađeš, jebi. Da, da, da. Mislim, sam ufazovno sad, gde oni da imaju kamen, mislim da tam, razumeš? Da, nema. A kamo li ruda za obrazivanje, jebeno. Da, pa da. I otprilike njihov uslov, dobro nije uslov, ali kao, eto šta bismo mi uradili za njih, mi smo donali njima šećer, jako je šećer, i so isto što ih ne interesuje, što previše, tako je. Molim. Džak pun metalnog posuđa, zato što to je mnogo bolje nego glinano što su koristili pre, i mnogo mačeti. I to je bila ta stvar i došao je bukvalno poglavice Matisse plemena, njih je sada jako malo, njih je nekad brojalo, navodno, u vrhuncu njihovog postojanja ih je bilo 1800. Taj broj je... To je dosta, djevo, mislim, sad kad razmišljam. To je dosta, ali to sad pričamo o nazovi tačnim informacijama, što oni tvrde. To je pre bilo kakvog kontakta. Kada su oni prvi put kontaktirani, taj broj je bio ispod 1000, bilo ih oko 800. Naravno, šta se desi kada prvi put dođeš u kontakt sa... kada domorodice dođu u kontakt sa ostatkom sveta, dobiju oruđe, dobiju šećer i dobiju bolesti. I oni su pokupili sve bolesti što smo imali da im damo i oni su 10 koveni pali na 50 ljudi.
Znači, desilo se ono što se desilo i u 16. veku, sam kao opet da, da. Kapiram. I to se desilo 70-ih, 80-ih godina. Da. Oni su se sada oporavili, stekli su taj kolektivni imunitet i sada njih ima između 80 i 100 sada. Ali stvari je što... Između 80 i 100 na planeti Zemlji. I sada stvari je što oni, recimo, oni su specifični po nekoliko stvari. Sad, ono po čemu su poznati jeste po tim tetovažama na licu, što buše septum, da imaju tu kost kroz nosa, da, imaju te igle u nosu što predstavljaju brkove, da izgledaju kao jaguari. Tako neke stvari po tome su poznati. Poznati su isto po tome što su oni jedni od retkih plemena koji love individualno. Znači, jedna osoba uzme svoju blowgun. A, on kao duvalicu. Duvalicu, ne znam kako se to zove. I ode sam u šumu da lovi. Obično idu u grupe od ponekoliko, jer ako te napadne bilo šta veće da kao... A što idu sam? Zato što hoće da imitiraju jaguara. Jaguar lovi. A stvarno su, da, toliko su toliko, da, toliko su HC u fazonu da kao moraš da izimitiraš jaguara. I njihove tetovaže na licu su bukvalno linije koje presuju brkove jaguara. Da. E, sad, svaki lovac u njihovom plemenu mora da prođe određene rituale, određene ceremonije da bi zavredio pravo da uopšte prisustvuje lovu, pa onda i da lovi sam od sebe. Prvi ritual, prvom ritualu su izloženi čak i prema što se rode, to se zove maravin, to je jako dobra priča. Oni ne kažnjavaju svoju decu, oni nisu u fazonu ono kao, e budala, razbio si čašu, fljas, vaspitna. Nema tih momenta, nego samo prete sa kaznit ćete maravin. Kao tako, to kažu i onda to uplaši decu. Kako kad bi kod nas govorili kao, e, pojašće te Baba Roga, a da Baba Roga zapravo postoji. I ti bi onda slušao to malo više. Sa šta se desi svakih neko, ne znam tačno u kom periodu, ali dotični Maravin dođe. Maravin je lik skroz prekriven crno nekom bojom. Leđe su mu prekrivene sa zelenim lišćem, dugačkim zelenim lišćem. Sad zamislim na onaj gili sud što klinici koriste. Tako, ima neku grotesknu crvenu masku koja onako ima neke zube, neke čudne brkove, samo izgleda brutalno jezivo. Ima tu jarku crvenu masku. Znači masku koja bi ono i u najgušćem delu prašume video. No nebitno. I onda je stvar, on dođe u selo. Kogod da si, star, bolestan, trudnica, dete, novorođenče, dobiješ dva udarca sa granom crne palme. E sad, molim vas, kao pouzirajte ovo, googlajte kako izgleda crna palma i konkretno igle crne palme. E, oni uberu tu granu, skinu sve igle sa nje i naprave jedan dugačak prut. E sada, kada se skine lišće i kada se skinu te bodlje, ostanu samo male izbočine. A to drvo je jako tvrdo, užasno tvrdo i jako fleksibilno. I kada se on ošine sa tim, to se obmota oko tvog tela. I bukvalno ti se obmota tako da ako te lupi po leđima, to će se završiti na grudima. Ako te lupi po grudima, to se završava na leđima. I svako mora dobiti dva udarca. Kog god da si. I nije bitno ni hijerarhijski, ni kao da li si povrijeđen, dobijaš. Bukvalno ako si juče bio na samrti, ispravi se, sada će te bio. Vrh. I on ima ta scena da znaš kao drže decu za ruke, to dete visi i ono dođe Marvin i zapuca dete. Stvar je bilo što kogod da je kogod da se nađe u prašumi, mora da nauči tu lekciju, jer oni te neće prekoriti. Ako ti uradiš nešto glupo, primjera radi, ako ti uzmeš i pišeš 2 metra iza svoje ležaljke u toku noći jer te mrzi da ideš malo dalje, zato što onda ćeš imati insekte tamo sutra ujutro. Da. I sad oni tebe, da. I sad kao, ti nemaš vremena da naučiš sve lekcije što prašuma treba da te nauči, stoga će te Maravin naučiti. Onda je bila ta situacija, smo mi bili malo dalje od kampa, i vežbali smo to penjenje uz drvo, uz pomoć kore od drveta. Posekli su koru i to zavežeš nekako oko nogu, se tu se penješ. E sad stvar je, i ovo je jako, jako čudan osjećaj. Ti misliš da si se navikao u tom trenutku. I sad vidjet će ti tu sliku kod mene na Instagramu, tamo sam u šorcu, bez majice, ja sam bio u fazonu. Nema šanse da mi išta priđe. Jer toliko ima grana, toliko ima suvog lišća, toliko ima svega. Ja ću sve primetiti što mi priđe. E, šta je bila stvar? Ja stojim i tu sad sve se dešava i tako nešto. I otprilike smo svi bili tamo. A ja sam primetio da gospodin Goran Mihajlović gleda preko svog ramena. On je primetio nešto što ja nisam primetio. A on je čovjek koji je jako naviknut na prašumu. I sad ja sam, znaš, ono kao,
on je primetio nešto, a ja sam primetio Srbina, znaš. Da, da. Primetio sam tu scenu i sad meni to automatski mi pali alarm, ali niko drugi ne registruje. Sad neću ja da budem taj koji će biti paranoičan, kao ajde dobro. Ali se vodim time, nema šanse da mi se išta prišunja tu, toliko ima suvih grana svuda, toliko je gusta vegetacija. I samo baš bukvalno, a baš ono, ko iz filma Predator, horror film, samo onako vidiš, podiže se nešto. I ti vidiš ono on zeleno, puzao, kao, a, ono se on je dogmizao, otprilike, ne jedan, ni dvoje, dogmizao je sa tim zelenim lišćem, ti njega ne vidiš i samo se odjednom podiže. I ti vidiš da se on podiže crn, skroz crn i samo ta groteskna crvena maska. I drži snop tih grana u ruku. I kreće neki njegov ples sa tim nekim njegovim pevanjem, što bukvalno onako zvuči neljudski. I samo kao onako oblije te strah, jer znaš za taj ritual, čuo si za to i znaš šta ti sledi, ali ujedno znaš da što duže čekaš, to će ti biti gore. Zato što znaš da možda primiš dva udarca. Idi odmah. I to mi je zapravo i gospodin Goran Mihajlović rekao, budi prvi. Što duže čekaš, to će ti biti strašnije, a taj strah je gori od bola. Ja sam već bio bez majice, ja sam došao, stao tamo kod njih, neko bam, rokne me jednom, bam, rokne me drugi put, ja sam bio fuzon, uf, ali ovo boli. Ali ne boli to koliko sam mislio. I onda stanem sa strane, onako kao onako euforija, kao hu, prošao sam prvu ceremoniju, znaš, kao prvi da. Matis. Vatreno krštenje. Da, vatreno krštenje. I onda dođe drugi lik i kad je on njega zavukao sa tom granom, kad sam video kako to izgleda, ja sam bio fuzorno kao buraz, dobro što ja to nisam video. Ja da sam to video, ne da ne bi nikad, ikad dao da me lupi. I onda ga roknuo drugi put, to mu se obmutalo oko tela i sam otvorilo kožu na stomaku. Stvarno, otvorilo da, kožu? Da, mislim, ne kao nožem, ali kao krv je potekla, znaš. Da, to je dosta jebno. I sam fuzorno kao, aha, halo, znaš. A tebi nije potrebno, tebi nije tako krv? Meni je bila onako crvena linija, u stvari zapravo bila mi je otvorena koža, ali nije mi tekla krv. Da, okay. Ajde tako da kažem. I onda je bila situacija kao, to tako ide, i sad odjednom, nas je tamo bilo desetoro, malo jače, svi su tamo bili uključeni. Ali samo nas petoro smo pristali na Maravin, na taj ritual. I sad kao, ja gledam te, znaš, kao Amerikance, naše bivše marince, Coast Guard, sve te kao opasne likove, fazonu kao stvarno, kao jedan grafički dizajner iz Srbije će da bude. Bukvalno. I stao sam nazad da me rokne još dva puta. I kako sam stojao tamo, rokne me jednom i toko drugog puta Gora Mihajlović mi kaže na srpskom, onako na polovnjivom srpskom, kaže, ajde pokaži, ne znam da mi je rekao, pokaži Amerikancima da mi možemo da istrpimo više. I samo kao uključio taj srpski inat. Pet udaraca sam primio. I on posljednji mi je prešao. Pet ukupno. I samo više nisam, baš bukvalno samo kao, imam samo osjećaj ako primiš jedan da ću pasti u nesvijest. Da. Ja sam bio fuzonu dosta, ali nisam pobedio. Nisam imao kao high score. Koju nego pobedio? Sam delio high score. Sa devojkom, sa jedinom devojkom tamo koje je bilo. Kako kraljica. Da, ona je takav car, ona je toliko hardcore, ona je bukvalno bilo u fazonu. Da li je bio neko ko nije ništa primio? Nijedan? Da. Da, većina. Većina? Stvarno, ovo svi marinci bi uzorom bolim kur, možda su oni pametniji, vrate. Pa, pametniji, apsolutno, ali... Ali pičke, vrate. Mislim, samo ću reći, ako si već tamo, to je stvarno baš bukvalno, ako si već tamo, da, znaš wrong, da se desiti. Brate, da. Kao, brate, oni to ne rade zato što njima se malo mlate gringosi. Oni su u fazonu sad kao, to je pravilo prašume, dobit ćeš te udarce. A fora je zato što oni, ako ti njih zamoliš da ti ideš sa njima, da ih pratiš u lov, da. Oni će možda pristati, a će te povesti u lažnu lov jer kao nisi im se dokazao i nema svrhe, znaš. I sad ti možda pođeš kao jedan taj ritual, bilo šta, samo malo se dokaže. I sad ja sam bukvalno što se dokažem njima, onda kasnije se dokažem svima zato što je potpalio gospodin Goran. Onda je bila ta, onda je došao drugi ritual, dan kasnije, ako se ne varam, e to je Cambo Cleanse. Da, to sam pričao, ja čekam čujem opet jer uvijek mi je gas to. Jako je dobro. To nisam postavio sve slike, samo da mi Instagram ne bi sklonio. Oni uhvate jednu žabu, giant green leaf frog, razapnuje. I onda skidaju loj sa njene kože, taj otrov, skupljaju ga. Da, a žaba u fuzonu u vrh. Žaba je... O, ali mi kida ovo. E, žaba je jako u fuzonu, kao, buraz, molim te. Da, ako možete samo požurite. I što je najveća scena, znaš kako požure? Uzme zapaljen balvan, samo kao gurni ispod žabe i žaba samo krene da luči. A krene da luči, krene ja? Krene da luči. Da. Ovaj, što je ono kao, naravno su se nadali da neće raditi, ali kao dobro, nema veze. Njihova šuma, njihova pravila, tako je. To, jer, ma daj, brate, da, inače, pričamo o Amazoni, o žabama i o plemenu, mogu raditi šta hoće s tom žabom. E, što je inače najveća scena, ti kada si tamo,
ti ne potpadaš pod zakone Perua, Kolumbije i tome slično. Stvarno. Ti potpadaš, ako si ti u rezervatu, ti potpadaš pod njihova pravila. Oni imaju pravo da te ubiju. Nemoguće. Imaju pravo da te ubiju. Bukli mi pravo da te ubiju, da se, ako, dobro sad, naravno ne bi oni bili u fazonu kao roknute i ono kao, e, ma ti su ubili ono 10 Amerikanaca, ne, jolo, znaš, ne bi, došlo bi do istrage, ali sad kao, oni samo trebaju kažu, ugrozili su, nemam ti pojma ni ja šta, ali kao ti potpadaš pod taj, kako da kažem, dobro, okay, stavio si sebe u stanje opasnosti, ajde tako kažem, imaš, ima doprinos žrtve. Da. Okej. Okay. Dobro, ajde, tako da kažemo. Ali naravno su nas poštovali kao, ne, kao neko. Oni su na nas gledali kao fizički jače, jer smo kao mnogo veći od njih, oni su 1,40 m do 1,60 m. Ali glupi mnogo. Da. Ali mnogo gluplji, mnogo manje sposobne da. Dečake, ajde tako da kažem. Kapiram. Kako su visoki? Od 140 žene, od 140, sad lupam, jako šacujem, 140 do 160, mali su. Da. Onda je bila ta druga ceremonija, taj Cambo Cleanse, i to je bila ta, to skuplju taj otrov sa žabe. Taj otrov skuplja, da, to je dosta interesantna činjenica, to starija žena od poglavice skuplja otrov, dok mlađa žena od poglavice priprema vatru, sa kojom će suzeti dva štapića. Ima posla ko hoće da radi. Ima posla ko hoće da radi, brat. Zamisli dva štapića za ona, za hranu, za kinesku hranu. Aha. Tako dva štapića, stave u vatru, ono krene se, ono se usije i on ti zabode u rame. E sad do zadnje. Čekaj. Samo u rame. Aha, to usije, ono ti zabode u rame. Da, pa ti napravi ranu. E sad u zavisnosti od tvoje fizičke veličine, dobit ćeš ili dve ili četiri uboda. Znači ja bih dobio četiri, okej. Okay. I ja sam dobio četiri. Okay. I onda ti se stvori ta kauterizowana rana i onako kao sa tim noktom posečenim sa mačetom skine ti onako sabereti. I to da. Gadno. I ti si pozvan, ja nemam slezinu, ovo će super završiti. I onako kao, skine mi tu krastu, nebitno, i jednom pojavi se ova druga, ovaj, Kama, tako se zove mlađa žena, i utrlja mi taj otrov, i onako, pogleda me u oči. Jel te radi? Bukvalo ta scena kao, ej, da gas bura. Pogleda me u oči i kaže mi jednu reč na Matis jeziku koju znam. Brakimo. Što znači dobro. I to mi je stavio, je bilo fuzonu kao, dobro sam ti stavila. A, ja sam fuzonu kao... Ti dala pola ekstra nego celu. Da, ne, bukvalno dala mi u venu. Da. Ja sam onako kao, okej, okay, skidam majicu, znam šta može da mi se desi. Mogu da dobijem proliv, mogu da se ispovraćam, može da me boli glava, može samo mozak da mi je onako ludi, mogu da padnem u nesvest, spreman sam, okej. Okay. Ja sedim na tu jednu klupu što smo napravili, sad sedim i čekam. I sada, šta ti moraš da radiš? Sad, ovo je ritual koji moraš da radiš dan pred lov. I ti moraš da ponavljaš u svojoj glavi mena životinja koje posjeduje osobine koje hoćeš ti da imaš pre odlaska u lov. I ja krećem. Jaguar. Jaguar trči brzo. Dobro. Ovo šljaka. Zmije tiha. Neće me čuti. Tako krenem. I onda, znaš, ono kao, Volkswagen. Molim. No, samo skapiraš mozak, više ne šljaka. I onda samo kao spustiš glavu. I ne znam zašto je to refleks, kažu nemoj spuštati glavu. I to ti kažu pre, nemoj spuštati glavu. I to je prva stvar što uradiš. Ispustiš glavu i sam podigniš svoje faca otečena skroz ko žaba izgledaš. Stvarno. Samo onako pumpa ti se glava sa krvljom. Tako mi žao što niko nije snimio tebe. E, ima snimak. Nisam ga dobio, nisam ga ni tražio, ne želim to. I samo odjedno meni kreće pegla. I onako nekako si kao izolovan, znaš da se svašta dešava oko tebe, ali nemaš svest. I samo odjedno primećuš ovog jednog Amerikanca, onako na sve četiri baca peglu i valja se u tome i kao okej, okay. Onda gledam gospodina Joe Flowersa kako on baca peglu, ja sam u fazonu ako on baca peglu, ja sam gotov uskoro. I sad dobro, nebitno, i sad ja sam u fazonu, dobro, neću da se povraćam u kamp, ja ću da utrčim u čamac i onda ću sa čamca da povraćam direktno u jezeru. Sad ja se spustim u čamac, a sam ušao u čamac od Matisa, što je bukvalno onaj dugout, iskopani da, čamac kanu, pa, onaj, da. I nemoš održavati ravnotežu, što sve više ljuljam, to meni sve gore i gore. A opet je fora, ako se ti ispovraćaš, neće te boleti glava. Ako se ne ispovraćaš, on se dokažeš Matisima. Znaš. I sad tu ti je taj kao my trade-off. I sad ja sedim i onako kao diši. Ovo je samo loš trip. Znaš, ono kao dance arena. Znaš, ono kao, samo kao, bit će sve okej. Okay. Ovo bili su bajati ekseri, samo su bajati ekseri. I samo govorim sebi kao, izdrži. Znaš da kao ove otrovo, te žabe koje dele na tvoje telo, ti sad moraš da im se dokažeš. Prilike. I sad kao, dobro, to traje. I sad ti vidiš, ovi ljudi su loše i jedan lik nestaje, ode u šumu, zato što je dobio proliv. I sad, znači, ono kao, postaje situacija malo van kontrole. U jednom trenutku ti kažu kao nešto, bla, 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 prevede se, sperite. Mm-hmm. Sperite. I sad kad on kaže kao sperite, a ja znam da čim se to spere, prestaće.
i ja se bacam tog trenutka u jezero. I sve te needlefishes, i sve te raže, sve te zmije, da, sve te piranje, se bolim. I ja plivam. I ono, skinem to sa sebi, onako, kako sam spravo sa sebe taj, taj otor, taj loj, sam onako obuzmem, onako neki, neko kao blaženost u tom nekom smislu, kao prošle najgori mogući trenutak mog života, onako, kao to, onako, blagostanje me samo obi. Ja sada plivam tom toplom vodom i skapiram da svi koji su dobili to su skočili u vodu i plivaju sa mnom. I samo da je onako neki maksimalni spokoj te obuzme i ti si u fazonu. I sada nisam u fazonu, ovo je bilo neko spiritualno iskustvo, ne, ovo je bukvalno bilo gudranje žabom, ali... Bukvalno gudranje žabom, ovo je bilo... Amerikanci su to krstili kao you got frogged. Da, frogged. Da. Ali ovo je bilo najbliže nečemu u sklopu sa okruženjem u kome sam bio. Najbliže onome što ljudi budu u fazonu kao burz, video sam, znaš, ono kao... Kada... Šta si video? Nisam video ništa, samo sam osjetio spokoj i bio osjetio se konformno okay, u prašom. Kad si bio na frogovan, da li si kao nešto, da li si imao neki trip vizualno to? Da, onako kao, jako su mi bile svetle boje, ali ne može zapravo da se fokusiraš ni nekakav nadražaj fizički ili kao vizualni, samo zato što tvoj mozak ne može da prestane da juri, znaš, ono kao, samo razmišljaš o svemu, ali ne može da misliš o onome o čemu hoćeš da misliš. Jako je samo kao loše i nepovezano i ne znam. I uglavnom mi nalazimo se i plivamo onako kao to, tim jezerom, samo kao prelepo je, odjednom skapiraš, kao ovo služi da bi se ti iščistio, ali... I da ti samo kao shvatiš da koliko god ti bio u nekoj frci, ti kao, kako da kažem, ako ti odbaciš tvoje unapred pretpostavke, negativne pretpostavke o prašumi, bit će ti lakše. I sad kao te piranje jesu tamo, te piranje neće napasti tebe jer imaš ono 80 kila i te zmije i te raži. To, znaš kao, samo nekako shvatiš ovo nije toliko strašno koliko sam mislio. I od tog trenutka me samo više nije bio strah prašumi, ni najmanje. I dalje sam... I sve vrijeme sam bio u kroksima, grizujem mravi, nema veze, grizim ja njih. Napadaju te komarci, nema veze, tako ide, primio sam vakcinu protiv žute groznice, pa me nije bilo briga za, mislim, ništa drugo. Pio sam antimalaritike i onda samo kao prepustiš se šumi. I onda ono najbitnije... imaš privilegiju da pratiš me ti iz pleme u lov. E, to mi se baš zanima. Da, i onda je bilo ludilo. I scena, idemo prvi put i to je bukvalno bilo da nam fleksuju. Bukvalno nosite njihove pucajke koje su 3 puta njihove dužine. I on pokaže na nešto. U, ono, nigde, jer ti ne vidiš 3 metra dalje od, ovaj, od sebe. I on uperi tu pucajku i samo rokne nešto i samo nešto padne na zemlju. I on bukvalno sa tom strelicom pogodi pticu malog kingfishera, otprilike toliko malog, ali pošto oni koriste kurare strelice, to je toliko jako prošlo, to ima samo na vrhu otrov, a to je prošlo kroz celu pticu. Sereš. Skroz do onog malog dela gde stavljaju tu kao pamuk lopticu koja treba da stabilizuje strelicu, to je skroz prošlo, tako da u suštini samo je fizički. Znači, samo snagom pluća, bukvalno. Da. Jako je lako, zapravo. Isprobali smo to. Jako je lako. A, probao si. Jesam. Jako je lako. Stvarno mislim da bi sa tim... Koliko je lako ciljati to, vrata? E, to je već pitanje. Mi smo gađali na relativno kratku distancu sad. Mi smo gađali na 10 metara, a oni mogu da gađaju na mnogo više. I jesu. I čak i u pokretu. I sad, ali to je veća strelica. Ljubi za mišlju ovoliko, ali to je fazon ovoliko. To je dugačka strelica, da. Ima tu, to sam vidio sam, znači ima tu nešto da zaptiva, jel, da mogu se dune. Okay. A kraj ima kurara otrov koji je paralitik. E sad, da ne pričamo napred, on je uhvatio tu pticu koja viri strela iz grla i pogleda me, izvuče strelicu i samo pusti pticu i ptica odleti. I uz ono kao, šta? Razumeš, ono kao, imbecil, znaš, ono kao, bukvalno izletao ti ptica iz ruke, kako ti nije palo na pamet, što nisi... A, to bilo samo kuće. I on se fleksa, on je odletao na prvu granu i on je skinuo i drugi put. Aaaa, ladno! I bukvalno je nafleksio, ja. Rokne i drugi put kad je uzao samo onako kao odvrno oko ključ, razumiješ, i kao, i to je to. Samo je htio da vam pokaže koliko može ovako malo pticu 2 puta da pogodi. Veralno. To je tako težak fleks. Ma ne daš kamene bi pogodio, mislim... Brate, snajper, da ti daš sa snajperskim gnezda, bukvalno ne bi pogodio ikada. Nema šanse. Bazaš u pušku, bi bilo za ono, uff. A znaš te, najveća stvar kod svega toga, ti onda skapiraš da on stvarno samo treba da ima jedan jako loš dan. I samo treba da pucne 10 tih stresa, 10 tih ležaljki, kad mi spavim su svi gg. Da. Jer
to je kraj, gotova priča, znaš. I onako kao, samo shvatiš, ovdje druga pravila važe, samo kao ovo, druga, potpuno si druga priča od bilo čega na što si ikad bio. Ti si na drugoj teritoriji, ti si ovdje na najnižoj lesti, ti imaš privilegije koje ti oni daju, aj tako da kažem. I onda naredni dan bio ozbiljen lov na majmune. Kad kažem ozbiljen lov na majmune, kod njih podrazumeva i po nekoliko dana lova. Ali oni su nas lovili vodili na redovan lov koji počinje u 5:30 ujutru. I oni to uraju tako što dođu do tvoje ležaljke, taj hemek, i samo krenu da ga tresu, kao, aj budi se, kao, ajde. I oni sedu u čamci čekaju. Ti je uzmano snuz. Bukvalno da, kao, molim vas. Samo malo. Pošaljite brate da mi budi kasnije. Da. I ništa, ti se spremaš da se od ovog puta oblačiš opet svoju tactical opremu, zato što ideš na drugi kraj jezera, gde mi nismo bili, nismo pravili buke, nismo otrali majmune. Mi dolazimo tamo i sad oni su izabrali nas par od onih koji su prošli kroz ceo proces. Mm-hmm. I mislim, koji su se recimo dokazali. Da. Nije nas bilo mnogo, bilo se petero, tako da su svi dobili šansu da idu. Kumi da se bar nešto dobije iz toga što se izdrža sve te udarce. Da. Mislim, pazi, oni mogu da dobiju 8 narukvica kad odrastu, prema što dobiju ovaj, svoje tetovaže i brkovi i slično. Ja sam zavredao svoju jednu i ja sam jako ponosan. Znači, sad si kao Matiz dete od 5 godina? Ne od 5 godina, ali tu 16. Prilike. Aha, da. Da, zašto kambo ne možeš dobiti kad si dete, ako sam ja dobro shvatio. Aha. Ne znam. Oni to rade relativno često, ali u svakom slučaju kao, eto. Od čega to prave? Ne znam kako se zove ta biljka na srpskom, ne znam, zapravo na engleskom sam zaboravio, ali to je neka trava, aj recimo tako. Važno. Da, ali kao trajaće 6 mjeseci cool. Koju nosio. Dosta dobro, izgleda baš hippie. Ja bi to svugde nosio, baš bi flexao. Pa jako je bolelo dobiti je, tako da, ovaj, da i ja sam malo fazonu da je nosim. Nosit ću još neko vrijeme. Nosit ću onako mic po mic da mi dotre dok ne dobijem sljedeću, pošto sljedeći put mogu da dobijem naredni. Sljedeći put bi trebao da dobijem koren te jedne biljke u oko, što mi treba omogućiti da ja vidim bolje. Što da, je dosta interesantno jer ja nosim naočare. Znaš, ali ti oni sipaju to u oko i to je bukvalno kao biber spray u oko i samo slepiš na neko. A vrlo biste super, brate. Ne, su mi brzo meni sve to kao gas. I dođemo mi tamo, iskrcamo se na drugi deo tog jezera, oni nose svoje pucaljke, mi smo sve tehniku, mi smo bili zaduženi za to da nosimo vode, nosimo što god da oni ulove. I oni dođu... Od ono što si bio, reci lepo. Bukvalno nižu od toga, ali ne znam ništa... Ne mogu da smislim ništa toliko uvredljivo da me spusti na moju ulogu na kojoj sam bio. Ja sam bio, fizički sam bio najviši i ja sam vjerovatno bio i najglasniji, jer znaš ono kao, bio sam prvi od nas tri gringosa koje smo ih pratili i ja sam morao da pratim njihove komande, a njihove komande skroz nisu kao naše, tipa ovo znači dođi. Aha. A ja sam u fazonu hit the deck, znaš ono, baci se, opet nećeš, samo kao čučneš malo. Samo kao, nismo se sporozumeli, ja sam bio taj koji treba da vidi njih i treba da prnese ovima iza. No nebitno, i mi se njih pratimo i oni imitiraju zvukove tih kopartiti majmuna. Imitiraju fantastično. I stvar je što, kada oni imitiraju taj njihov zov, oni se odazovu i ovi se razdvoje. I svako ode na svoju stranu i krenu da imitiraju. I sad ovaj prepozna kada njegov drugi lovac imitira i prepoznaje pravi. I oni, ja pretpostavljam, trianguliraju. Tako je. Oni trianguliraju gde se nalaze majmuni. I oni im se približe i sad kada oni dođu dovoljno blizu, oni nama kažu, znači kao pokušaj da stanite. I oni stanu. I samo onako češ, i samo više što pada niz kako se zove, niz granje. Da li promaše je, bote? Promaše. Dobro je. Aj, foreš je to strelica i to ne uplaši majmune, zašto oni tu ne primete. Znaš, ono kao, silence weaponry situacija, prigušivač šljaka. Da. I promaši, ali čak i da promaši, oni tako od prilike idu da ih navedu, jer vide da je drvo i znaju sa kog drveta majmuni mogu da skaču, pa ih nekako izoluju na tom drvetu, pa su ono samo gađe dok ne pogodiš. I pogodi ga i on završi negde i taj majmun. Da, još pre toga interesantna činjenica. Pre nego što stave tu strelicu u blowgun, uzmu donju vilicu od pirane i začnu samo početak tamo gde se kurare otrov završava. Iz jednog jednostavna. Da znaju? Ne. Nego to urade i to ga kao čini bojevim. Ako bi mogo da iskoristim taj termin. Jer to kada pogodi majmuna, majmun refleksno to uhvati i krene da izvuče. I to se prelomi tamo gde su oni zarezali to malo sa... I onda ostane u njemu. Da, i onda ostane u njemu. I to i u roku 3 sekunde majmun pada dole. To je paraležeći agenci ili kakav? Da. Znači oni imaju tamo otrovne žabe. Imaju mnogo otrovnih žaba. Tanimboka žaba je tamo svugde prisutna, ali to je žaba koja odmah ubije. I ako ubiješ neku životinju sa tim otrovom, ti ako to meso skuvaš,
ona će postati ok za jesti. Ali, stvari, kada oni idu u lov za cijelo svoje selo, to traje nekoliko dana. Stoga ne isplati im se da odmah ubiju tu životinju, zato što će onda to meso krenuti odmah da truli, jer tamo je 36, 7, 8, 9 stepeni. Interesantno. Vlažnost vazduha, milion i dve vrste ono insekata koje će krenuti da... Da sve odmah truli kontam. I naravno, taj smrad će krenuti da privlači jaguare i šta ti ja znam samo... Znači, oni zapravo koriste to da parališu. Tako je. I to im je, to im je kao frižider. Tako. Parališ, kapiram, da. Jasno, do jaja. I stvari što životinja može ostati živa, tako paralizu ono 20 sati. Jasno. Može i da se oporavi ili da umre od paralize ovaj, dijafragme, prestane da diše. Da. Ali kada ga skinu, i, on, i, da, i sad padne dole, i onda poglavica i ban, čovjek od 70, procenili smo negdje da ima iznad 72 godine, bazirano na... koliko rituala je on prošao u trenutku kada su prvi put oni kontaktirani. On se seća prvog kontakta koji je bio 76, ako se ne varam, tada je prošao taj ritual, pa su oni nekako stračno nedono ima iznad 72 godine. On se ovako popeo uz drvo, visine 20 metara, skine tog majmuna. Ja sam bukvalno bio u fazonu, da sam mi rekli, sad popni se uz to drvo, to bi bilo u fazonu kao, ok, snimajte moju smrt. Da, i pripreme bi trajale. I bukvalno ako kao, znaš kao prvo čučnje, kao uff. Da. O, gledajte sada u scenu. Pišeš testament. Da. Recite moje mami da je volim. I ne, ti pokazao taj snimak. I on samo popao gore, zbacio tog majmuna, spustio se dole brže nego što sam ja stigao da izvadim mobil da ga snimam kako se pentra. Udilo. Nerealno. Spusti se dole i onda naravno, šta je bio naš posao? Naš posao je bio da mi nosimo to što oni ulove. Tamo je bio Mike, liko jako voli insekte, i na njegovu rancu zakačili majmuna, pošto imaju, znaš kao svi ovi moderni ranci imaju svakakve kačeljke, oni su ga tamo zakačili. I nastavljamo mi dalje, jedna od stvari što ti u samom startu kažu, nemoj se mešati u njihov lov, nemoj im sugestirati ništa, nemoj pokazivati, nemoj im, samo ako su ti dozvolili da ideš sa njima u lov, nosi njihovu vodu i nosi njihov plen i nemoj te lasati, budeš to tiši, ne mešaj se u lov nikako. Nemaš pravo, po dva, užasno je nepristojno, nebitno. I ona je bila stvar kako su skinuli tog majmuna, zakačili su ga i sad, znaš, ono kao, i to opet imate slike na Instagram, koliko sam se plagovao, uff. Samo naprijed. Na plag, da. Zapretite Igor, molim se. Da, kod mene nema slika. Nema. Ali ima slika njega, što mnogo više vredi. Apsolutno. LM, taj Mike je meni postavio jedno pitanje koje mu nikad neću oprostiti, to je bilo, ajde molim te vidi da li ima puls. Šta, majmun? Da. Ja uzmem njegovu šapicu, ja kako, ima ta slika kako sam uzeo šapicu, ja kao da osetim malo kao grip, onako. A, malo te stisno. Da. Ja uzmem ono kao, ne, i stavim ruku na srce i čuka, lup. Ja sam pozvao, ne. Usrote ili, nisi treba to da znaš. Ja kao, Mike, brate, njemu lupa srce, on kao, a ne, mora da je to samo kao neki refleks, mora da je gotov, znaš, ono. Je kao, baš ga je pogodio, vidjeli smo da ga je pogodio, pogodio ga je u nogu. Znači, ono kao, nije ga pogodio u neki vitalni organ, pogodio ga je u nogu. I mi kaže kao, aj pogledaj da mu se fokusiraju zenice na svetlost. I ja njemu otvorim oči, njegove oči se fokusiraju na mene. I samo kao zatvorim oči. Ja užem, brate, šta ti radi lik, jebate, što ja on kao, sam to ne uradi. Zato što je zakačan na njegovim leđima, razumeš? Ja, da. I ja kao, majko, on je skroz živ. I ja znam da kurara otrov funkcioniš na tom principu, da si ti kompletno paralizovan, a ti si svestan. Ja sam znao to unaprijed. Šta više, postoji sad, ne znam da li je ovo legenda, ali kao navodno kad su istraživali dejstva kurara otrova kao analgetik i anestetik, jesu, ovo je bilo 80-ih, 90-ih, zostavili čovjeka u potpuno anesteziju s pomoć kurara, odradili neki medicinski zahvat i kad se čovjek probudio, dok je bio u fazonu, ja sam bio prokleto potpuno svestan. Stvarno, užas. Ja sam noćna mora. Ja sam pokušao to sve da nađem na internetu kasnije, nisam uspeo da nađem nikakav de facto dokaz, ali tako bi funkcionisalo kada bi ti stavio čovjeka pod potpuno anesteziju uz pomoć ovaj, kurara otrova. Kada bi uzeo, i to više ljudi je isestiralo snagu ovog otrova, taj otrov njega potrebno 0,8 miligrama po kilogramu da bi čovek umro. Ne, 0,08 ili 0,08, a nije ni bitno kada će kada ono, da. Znaš ono kao to da ispravo. No, u svakom slučaju, osoba pogođena sa tom strelicom, sa adekvatnim kvantitetom tog otrova,
će biti mrtva u roku od 20 sati. Samo trenutak. Jel, ajde. To je sa žabe se dobije ili kako se to dobije? Sa lijane se. To se dobije sa jedne lijane. Aha. I do toga će isto doći kasnije da, kako prave to. Aha, važi, važi. I stvar jeste bila što je sad kao pogodili su tog majmuna i ta vrh te strelice dalje bilo u njemu. Mm-hmm. I bila je ona situacija kao to deluje na njega i sad mi smo u fazonu kaj sačekat ćemo par minuta, baš ga je roknuo sa tom strelicom, možda ćemo odmah paralizovati dijafragmu i on će umreti. I idemo dalje i on mene pita posle jedno 20 minuta, ajde, ajmo on ti provjeri. Sad je kao njemu čuka i dalje lupa jako, on je u frci. I otvorim mu oči, jedno oko mu račena zajednica, drugo i dalje prati. I ja sam u fazonu, njemu je jako loše, razumeš? I sad kao, neće da se mešam, njemu postaje bedak, meni postaje bedak i u fazonu kao, i Mike meni kaže kao, brate, moramo nešto uraditi. Ja sad kao, ne mogu razumiti, možda da ga ubodim, znaće da sam ga ubao, ono kao, pogodit će mene strelicom, nosit ćeš mene na leđima, znaš. I kao, moramo nešto uraditi, ne možemo ga ostaviti ovako. I sad ono, najgluplji, ono kao, belački moment etike i morala te rokne, kao, čekaj, imam ideju. Majmun će da sklizne niz ranac, toga ćemo zavezati kao parakorda malo oko njega da ne bi skliznuo. I kao, znaš, sad kao mi objašnjamo kao omča da ne sklizne, jer kao majmun, mi njima gestikuliramo, oni fuzurno kao radi što hoćeš. I onda smo zavezali malo omču, majmunče toliko vrata i zakačili za ranac i onda kako smo išli, samo kao, se ugušio. Samo smo pritegli malo i kao pustili ga i onda sam kao, slučajno ga malo svuko dole, da izgleda kao da je sve vreme on visio. I onda je Mike bio fazono, aj molim te mu proveri puls. I onda kao proverim, i sam kao jako je bilo faint, i sam kao sam još malo zategao tu uzicu. Riperoni. I bukvalno smo mazio glavu sve vreme, kao fazono, stvarno izvini mali drugar. I sam kao stvarno izvini. I umešao sam se u lov i nisam smeo to da uradim, i jako mi je kao krivo što sam uradio nešto, sam rekao da neću da uradim, a sam bio fazono, nema potrebe da svoj majmun pati, zato što nećemo loviti ceo dan. Vraćamo se nazad u kampu za 4 sata, okej, okay, da umre odmah. Da. Ali nisam tada ga izbodim, da vi ne bi znali da sam uradio što sam uradio. Tuža priča, kakav je ukus? I onda dođemo do te situacije, i sad vraćamo se nazad, i onda ta situacija, i zapravo onda, i sad mene bije griža savjest što se mešam u taj lov, opet mi je drago što se taj majmun više nije zlopatio, mi dođemo tamo na obalu, Kama, mlađa žena od Poglavice, je već krenula da ključa vodu u tom jednoj glinjenoj posudi, uzima majmuna, pogleda nas i krene da ga trese, razumeš? I on kako ga trese, valjda kao kiseonik u njegovim plućima prođe kroz te, ne znam šta, njihove glasne žice, krene da ispušta neke zvuke i on kao ha, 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 kao jako smiješno. Kao razumeš, kada uzmeš ćurku i onako kao treseš da, i on krene prizve goblu, goblu, goblu. I on to radi kao, igra se sa tehnički živim majmunom, ona ne zna da smo mi njega zadavili. I uzmi samo fljas, uključi u vodu. Molim, samo ga baci, to je varijanta. I tako ga završe. Brate, samo ga završe, boli kurac, šta? Samo ih baci, uključe u vodu. I, znači, onako, i mi sad stojimo i kao, ok, i sad ovi ostali koji ne znaju da je majmun mrtav, su u fazonu kao, brate, nemoj mi to raditi. A Mike i ja u fazonu kao, mi smo stojički u fazonu kao, ništa nas ne dotiče, u fazonu kao. A ti mu mazio ruke. A Bogu su u fazonu kao, sweet dreams, little prince. Da. Ali, a ne, baš buka je bila situacija kao, dobro što smo ga rešili, inače bi našao skončao, tako što bi 5 sati bio paralizovan, on bi ga roknula ono kao žena uključuje u vodu. Divno. Izvadi ga napolje i samo krene mu čupa krzno. I on je bukvalno izgledao kao ono odarana mačka. Da ne kažem ko znači, smiješ mačka. Znači, dobro. I kako ga ono da spremila? Sad taj snimak imam, ali taj snimak ne mogu da pokažem. Ali u suštini očisti ga tako što zaseče mu abdomen, otvori ga, izvadi iznutrice sve, uključuje iz grudnog koša, zaseče rep. Odseče, ajde kažem, urogenitalni trakt sve do rektalnog dela, to sve izvadi. I osnovno suštini ceo čitav majmun, izuzev, ajde kažem, grudni koš isto skine, tu nema baš mnogo mesa, zaveže ga sa svojim sobstvenim repom, ubaci ga u lonac i tu ga skuva. A kuvanje? Skuva ga, tako je. I skuva ga i onda u suštini, to je isto, to bi bila jako dobra stvar. Meso od majmune smeo da jede samo one koje je prošao oba rituala. A, do jaja. I to mi je bilo dobro, to mi je stvarno bilo dobro. Jedna je bila situacija kao, zove mene i koristi moj nož pride. Stvarno? Koristi, da, uzle, zašto moj nož je baš bio mali. Aha, mislim, je mali, da, jer nosiš mačetu, imaš mali nož koji si držao oko vrata, imaš veliku mačetu i kao, sad ti možeš sve. Mislim, to kada ne, sad kao, sa puno iskustva govorim to kada provediš vreme, brate, naučiš neke stvari, znaš. Ne samo su mi objasnili kako funkcioniš. Imaš jednu veliku mačetu za velike stvari, imaš mali nož za male stvari.
I imao sam taj mali nož, ja joj dam i ona odseče onako kao jedan deo njega i gledam tog malog drugara i ona mi daje to meso. Ja sam pozvano kao, Sane, izvini, što si morao, ovo je toliko fino. Fino! Ovo je toliko dobro, ako uzmem zalog, je pozvano kao, stvarno izvini što si dao svoj život za nas, ali ovo je najfine stvar što sam je jeo. Ovo je najfine stvar što sam je u prašumi. Ne, ne inače, ali kao u prašumi. Čekaj, bez ikakog začina, bez ičega. Samo voda, bukvalno. Skuvalo, znači na najgori mogući način, spremljeno. Stavljen u vodu. I to ti je bilo fino. Da. Ukus je divljač, kao zečetno skoro, od prilike, jako je, stvarno, baš je legitimno bilo fino. Da smo mi imali malo tu soja sosa, nešto malo da ga, znaš, to je stvarno bilo legitimno, izuzetno fino meso. I ja razumem zašto oni njih love, stvarno razumem. I bilo mi je... A prvo ja sam imao i gomila tamo. Da, ne, oni su... Nisu oni zaštiteni, nisu least concerns. Da, nisu zaštiteni, ima ih mnogo, tako da iz te perspektive kao... Okay. Mislim, okej, okay, ako oni to rade, ako mi to radimo. Ništa, ono kao, pojeli smo i fora je bila, što kao, ja gledam njih, oni su imali svoj deo kampa, ako mogu tako da nazovem, ja vidim da on čačka lobanju i vadi zube. I sad kao, on to ne radi iz dosade, on to radi sa razlogom. I ja dođem do njega i kao, gestikuliram da me interesuje. I on meni pokaže jednu štapinu, koja je otprilike te dužine, od bloodwood, palo sangre, krvavo drvo. Mm-hmm. To je jedno najtvrđe drveta na planeti, ako mogu tako da kažem. I ceo deo tog drveta, donjeg deo, je zakucano ni zubi majmuna i oni to koriste za stružu stvari. Stvarno? Da stružu stvari? Da stružu stvari. Šmirglu što? Da, tako nešto. Ludilo, brat. To je njihov alat. Brat. To je njihov alat. I onda ti pogledaš koliko zuba ima u toj dasci. Bilo je tu dosta majmuna. Da. I onda ti skapiraš da ona ogrlica koju on nosi... Majmuna zubi isto. Tako ono. Je. Do ja. Imate sliku. Ja mislim da se taj... Na nemajenom Instagramu. Na mom Instagramu. Tumi se zove i on ima ogrlicu od majmunskih zuba. Ja. I samo kao skapiraš koliko je to majmuna. Koliko je to... Znači majmun ti je bio najukusniji. Najukusniji. A šta si još jela sve? Dobro, ako ne računamo ribu, ne računamo tu pticu, što je sve kao... Slično kao ovome, dolazimo do možda naj, o moj prokleti Bože, gde sam ja situacije. Bili smo u malo dalje od kampa, bili smo u bukvalno nigde mrtvom delu prašume i oni su videli baru. I oni su bili u fazonu kao, o, bar je interesantna. I sad mi smo bili u fazonu kao, vidjeti baru tamo i kao da vidiš opušak ovde, otprilike kao, po čemu je o, bar je interesantna. I oni tu krenu nešto da kopaju, da vade vodu, da čačkaju sa štapovima, šta ti ja znam. I oni objasne da je to jegulja. Da je kao, love se jegulje. Sad mi znamo da ima jegulja tamo. I sad kao jegulja, kao, koga briga za jegulja, ali kao hoćeš da vidiš kako to izgleda. Da. Ali tehnički znači da onda mi možemo da pripomognemo. I sad mi smo došli sa našom high speed, low drag plastičnom kofom da. I krenuli smo da vadimo vodu iz te bare. I onda se ispostavilo da je u pravu, to nije bila obična bara, to je bio neki kao vodeni tunel. Ali mi smo bili dosta daleko od jezera, od obale, tako da kapiraš da je to bio neki vodeni tunel tamo to, ili nešto, ali to nije bilo povezano sa jezerom, nije bilo povezano sa rekom. To je bio bukvalni vodeni tunel. Sve so, okej, okay, interesantno. I sad oni to čačkaju tamo s nekim štapovima, nešto oni pričaju, ti njih ništa ne razumeš. I vadi se ta voda i u nekom trenutku oni su u fazonu, nema ovde ničega, idemo dalje. Odlazimo. I čuješ kako jedna od Matis žena nešto viče. I ovi krenu trče nazad. Šta se desilo? Oni konstantno džagaju sa štapom te rupe da bi ta jegulja se ispraznila što više i onda gurnu ruku ili nogu unutra. Ispraznila električni naboj. Naravno. Da. I onda zavuku ruku ili nogu unutra da ona njih udari. Šta drmne. Da bi onda imali de facto potvrdu da se ona tamo nalazi. To je najbolji način. I starija žena od poglavice gurnula nogu i dobila je udar. Tu je. Da, bukvalno ta stran. Tu je. I vraća se nazad. I sad kreće ozbiljno kopanje, kreće ovo. I oni izoluju tu jegulju na tom jednom mestu i kao traži štap. I sad ja sam već posekao jedan štap koji sam ja planirao da koristim da pecam, spearfishujem, da stavim ovaj mali tantar na njega i da mogu da pecam nas do kampa. I on traži to i on uzme mačetu i on krene da oštiri to. Ali on to oštiri, brate, kod da oštiri za svinje, ja sam u fazonu kao, e, druže, jegulja, kao, ti, na,
molim, kao, nećeš. Ali nećeš da se mešaš, kao, a, okej, okay, bura, zajed, da te vidimo, znaš. I sad ne kažeš ništa, ali gledaš. I on to oštri. Ja kao, i sad ja njemu, znaš, ono, kao, gledam ga, kao, može biti, možda ti treba malo fini nož, da taj vrh bude malo oštri, da to možda, da. I lik ništa, uvijek samo mačetom to dosta precizno naoštri, da. Tako. I sad ti zamisli, to je duže nego, taj vrh od tog drveta, taj špic, je veći od same jegulje u tvojoj glavi. I on stoji iznad te rupe i drži to bukvalno koplje. To nije bilo to koplje. E, i taj snimak isto imate. I samo kao stoji i jednu, dum, on zabada to i ti vidiš da se taj ceo štap pomera. I sad ti si u fazonu kao, ok, molim ti sad, kao, šta? Šta se dešava? I on stoji i jednom trenutku on krene to da podiže, ali krene to da podiže kao da podiže mokru balu sa vilama. I odjednom ovakva glava kreće da izlazi iz te rupi zemlje. I mi kao, molim, i on nastavi da podiže tu stvar i ta neman, taj, ono, Sveti Đorđe Ljubiša. To je toliko vrh snimak, brate, da. I izvlači tu stvar napolje. On je to probio toliko centar glave i izvukao je to napolje, izbacio i mi smo bili u fazonu kao, brate, šta se sada desilo ovde, šta je ta stvar? I samo u fazonu kao, brakimo. Da, dobar ulov, buraz. I kao, šta se to desi? I onako ti gledaš to i ne veruješ i on opet, cap, zabodio još jednom, ima ih dvoje. Dve su, da, mužak i ženka. I on roknje drugu, izvuče drugu, iste te dužine. I ti si u fazonu kao, brate, ovo se nije desilo sada, ovo se stvarno nije desilo. Ispostavlja se da ta stvar što su oni lovili je jedna vrsta električne ribe koja živi u tunelima ispod amazonske prašume. Mislim, možda živi ovako u vodi, ali navodno su mislili da je monotipsk, da postoji samo jedna vrsta te vrste, tako da kažem, ispostavljaju se da ima tri i dalje retko. Ali u svakom slučaju oni to redovno love. I onda je došla, i zbog toga da ti odgovorim na pitanje šta sam još jeo, jeo sam amazonski sushi. Ta stvar, pošto se kreće u tunelima, se ne kreće mnogo. To je tehnički riba i zato što ima mogućnost da stvara taj električni naboj, ima prošarano mišićno tkivo sa mašću, ako mogu tako da kažem, mm-hmm. Još na to ima mast, iz toga ima jako malo mesa i jako puno masti. Kreće se u bukvalnom mulju, s toga, znaš kao, zamisli najgoru moguću rečnu ribu, ajde tako ću da kažem. I sada, pošto je to masti, da se staviš na veću vatru, to bi samo sve istopilo. I onda su oni to dimili. I onda se zbog toga je to amazonski sushi. I ti onda to probaš praktično sirovo. I to je najodvratnija stvar koja sam u životu. Apsolutno ti verujem. 100%. Samo sam bio u fazonu kao, ok, probao sam. To je to. To je to. Onda je bila stvar da kao jedno veče taj jedan lik je bio u fazonu kao kajman. I sad kao, šta kajman? Kao, ej, ajde ulov na kajmane. I kao, molim. Ulov na kajmane. I sada, naravno, ti imaš malo kajmana, bebu kajmana, što je kao malo veći gušter. Kao aligator, za ne? To malo manje. Pa manje, mislim, manje. Sad, onako kao veliki kajman ti može porasti na metar i po do dva, ajde recimo, nemam pojma, ali kao mali su, manji su, značno manji. Da, računajući rep i sve, osnovno manji su. Ali imaš i crne kajmene koje mogu da narastu 6 metara. A stvarno? Tako je. E sad, ta stvar lovi noću. Kajmani se love noću. Aha. I onda bude ta fantastična stvar sa kako se love, kako su oni lovili. Tako što uđu u čamac, u sredini sedi najteži lik. Ti. Ja da sam bio. Istina. Da. Napred sedi lik koji je zadužen za koplje, znači lik iz plemena. I iza sedi lik koji dobro zna da vesla. I to je bio taj... A ti si balast. Ja sam bukvalno balast. Vrh. To jest, zapravo imao sam ja drugu ulogu koju meni niko nije rekao, ali nema veze, to su mi rekli od prilike kasnije, no nebitno. I sada mi idemo i fazon jeste kako zalazi sunce zalazi za nas. I on gleda gdje će vidjeti crveni odsjaj njihovih očiju. I ako vidi, to dobro zvuči. Jel da? I kada vidi crveni odraz njihovih očiju, onda mi idemo polako ka njemu ili njima. I možda se ispostavlja da je beba i možda se ispostavlja da je crni kajman. To ne znaš. Da, tako da ti možda loviš njega, možda on lovi tebe. Da, I sad ideš i relativno brzo zađe sunce i onda se koristi lampa. Što znaš ono kao modern problems call for modern solution situacija, da? I samo kao uključi lampu na sekund, tvoje oči se naviknu na svetlost, ugasi i sad ti više ne vidiš ništa. I sad ti znaš da bukvalno može da pluje pored tebe crni kamen i da istog trenutka skoči, sad, znaš, ono kao, a ove igla ribe sve vreme se zabadaju u stranu čamci, prepadaju te. Ti može biti jako tih
I kaže ti, kao, nema pričanja, samo budi jako tih. I on ti daje neke gestikulacije i on zna reč kajman, šta znači reč kajman za nas. I on onako, kao, kada bi rekao kajman, znam mi kaže baby kajman, kajman i grande kajman. To su tri kao varijacije kako bi on komunicirao sa nama. I kao baby kajman i on ga zgrabi, pokaže nam ga i sad kao mali, ja brate, ta stvar je jak. Ne da se, ali kao nećemo ga loviti, pustiš ga nazad. I onda idemo dalje, mali kajman, nije bitno. Idemo dalje i samo jedan trenutku onako kao grande kajman. I samo te obli ladan znoj. I ti se zavlačiš onako kao korenje drveća koje rastu iznad vode, ali ulaze u vodu. I ti se zavlačiš tamo i ti dalje kao mangrove. Da. Baš bukvalno kao mangrov. I ti ne vidiš tačno gde se zavlačiš, a ti si bukvalno onako kao sve vreme pokušaš da budeš tih i ti se provlačiš kroz to. I sad ja rukama manevrišem. Rukama manevrišem kroz to korenje, a opet ne vidim šta hvatam, a ima tih silnih paukova i glupa. Da, sve je opasno. I samo kao to onako kao najnežnije pomeraš ovaj iza vesla sa ovakvim malim veslom i tako ide. I samo jedan kao grande kajman, grande kajman, grande kajman. Znaš, grande kajman, okej, kreće frka. I u jednom trenutku lik ustane, bam, zabada. I kako je zabio, onako kao posljednjih sati i pol vremena mira, tišine, snikovanje i onako kao tenzija samo eksplodira. Ta glupost od kajmana krene da skače, probio ga kroz stomak, kroz kuk, nešto, ovo je full živo, kreće da se dernja, da skače i tako nešto. I sa taj lik u fazonu govori o ovom liku iza da nas vesla napolje na u otvorenu vodu, što više. I on drži to koplje, izlači nas nazad i on pokuša da dode meni to koplje sa tim kajmanom. Ja kao, šta da radim sa tim, brate moj? I sad ja u moje glavi, sada apsolutna nubina, ja sam bio u fazonu, ja ću sad da ga podignem da okrenem ga ovako. Kralju! Da. Ja sam baš bukao bio u fazonu, ja ću sad da ga podignem ovako, da on, znaš, ono kao, Vlad, cepeš momenat, da sam nakri. Jer ne znam šta da radim, razumeš? I fora je bila što je on tražio da je neko drvo palo, da mi možemo da naslonimo čamac, da on može da nasloni tog kajmana tamo da bi mogli da ga ubijemo. Ali, brat, nije mogo to da uradi, poli ga ubaci u čamac. Brate moj, nemoj. A ta stvar je bukao samo izdubljeni balvan, otprilike to se klima i to se puni vodom i mi kao pokušamo izbacivati vodu, ovaj aligator, ovaj kajman pokušava da nas ugrize i samo u jednu trenutku uvijek uzima nož i bam, rokne ga u glavu i kao, brate! A u suštini kao čisto da se razumemo, kajman je kao aligator, manji krokodil, aj tako da kažemo. Da, jasno, ali čekaj, znači on ga je izbacio i onda ga je dokrajčio nožem. Ubacio ga u čamac. Ubacio ga u čamac. Uzeo je nož i zabio mu potiljak. I samo kao, kraj. A koliki je bio taj kojeg ste uhvatili? Kao odokativno, ajde, 1,20-30 metar, da. Da. Glava je bila, ajde recimo tako. Da, zašto on ima ogromno količenje kada je rep, naravno, da. Da je bilo kog od nas ugrizao, skinuo bi jedan pozamašan deo nas, ajde tako da kažem. I to je bilo ono kao kraj dana, mi stižemo, ono, skoro je bilo ponoć kad mi stižemo nazad, taj nivo adrenalina. Kad smo mi stigli nazad, ono sam doživio adrenalin dump, ono, krenuo sam da se tresem u fazonu, ono kao, i ako držiš to kajman i ti ne veruješ, znaš kao, ovo je naš ručak sutra. Vrh. I onda smo ga stavili nazad u vodu, da ne bi trulo, jer nismo taj da čistimo ono u sred noći, ono kao, rizikujemo da bilo šta dođe, ono kada oseti krv. I onda ujutru, 4 ujutru, bude nas, vi ste ga ulovili, na vame da ga čistite. Kako se čisti prokleti kajman, znaš, ono kao ta scena. I on se nam objasnio, to je to jedno od iskustva koje su mi stvarno jedno od najdražih iskustva, to kada nas je učio domorodac kako se čisti kajman. I opet su koristili moj mali nož. Da, i kako se čisti? Pa prva i glavna stvar, čisti se kao i svaka druga životinja u suštini, ali stvarno se kao, kada ti zabodeš nož, ta koža je toliko tvrda, ti ne možeš da zamisliš. Kao, na koji materijal bi te najviše podsjećao? Preposlije na kožu kao obrađenu. Pa da, kao obrađenu, baš kao obrađenu kožu. Otprilike je tako, samo mnogo fleksibilnije zato što je još kao živa. Da. I onda smo ga očistili tako, ocekli rep, ocekli kuk, ocekli trup i glavu zasebno. I onda je to sve išlo na vatru, tj. Da se udimi. I onda je svako dobio deo, svako koja odradi ceremonije, tačnije. A što nikad, što ne peku? Pa stave na nisku vatru, je tako da kažem. Jer oni naprave kao razboj i stave zelene grane. Zapale vatru, a ta vatra više tinja. Da. I onda oni spuštaju i dižu
taj, da kažem, svoje, te grane u skladu sa koju temperaturu hoće. E sad, fora jeste što ti, ako nećeš odmah pojesti sve, fazon, onda nek se sporo to priprema da ti ono imaš jedan duži period u kojem je ta hrana jestiva. I onda otprilike kad ti kažu, e sad možeš jesti kajmana, i onda kao ti dođeš sa svojom činijicom i oni ti onako kao daju jedan deo. I sad, ono kao, držim tu činiju i kao, sad treba da jedem kajmana, jer samo kao uzmeš zalaga i fazon si, ovo je druga najbolja stvar koja sam ja jeo ovde. Ne, samo pa kao, meni od svih stvari koje si jeo tu deluje najjestivije, mislim, bolje mi deluje od majmuna, razumeš? Pa zapravo, stvarno je majmun najfiniji. Verujem ti, sam ti kažem kako ovako, znaš, to sam fazon podala šta fali, mislim, pra. To ti dođem oko piletina, jebi ga. Pa, bukvalno najbliže tome. Ali verujem. Mislim, to kažu ljudi koji sam pričao koji su probali krokodila, tipa i tako, da. To oni kažu da je stvarno jako slično. To. Jako slično, kao, ovaj, jako slično ovaj, piletini. I u suštini kao, bilo je fino. Ne znam kako drugačije to da kažem, no da, bilo je fino. Da, posebno kada si većinu vremena do tad proveo na našano kao pirinač, da pasulj, supe od pečuraka i tako neke stvari, našano kao baš ti ok, dobro dođe. I nekako, sad ovo će zvučiti jako pogrešano, kao moralni kompas ti više nije toliko evropski, da ne kažem onako kao toliko vanila koliko je bio. Sad si u fazonu malo, ajmo, mojmo se još malo nešto ovako da uhvatimo. Da. Kao, imate još ovog kajmana. Da, ostaje još malo kajmana, mogleđem lobanju, znaš, tako neke situacije. I, jer kao stvarno u fazonu si kao dosadilo ti ribe, dosadilo ti je da jedeš ono, te pantajnil, kako se ti kaže. Kao, kreneš, jako brzo krene da ti se menja tvoj moralni kompas. Što možda govori o labavosti mog moralnog kompasa, ajde nećemo da, to. Mislim da je to jednostavno. Ali samo kao baš drugačije kreneš da sagledaš to sve. U trenutku kada smo mi odlazili odatle, iz kampa, ja sam ceo dan bio u kroksicama i samo šorcu. Grizli su me i mravi, grizli su me i ovaj, komarci grizu, sve što je moglo da me ugrize me grizlo. Ali u tom trenutku, to je bilo malo manje od dve nedelje, smo proveli tamo, sam bio fuzon kao, pa ovo je sada već moja kuća, znam tačno gde se nalaze sve tarantule oko mene, stavio sam repelent oko kanapa koje vode do mog, do moje ležaljke, da pauce ne bi dolazili tamo, namestio sam moju ciradu tako da i kada je najgora kiša da će da izdrži i sve je super, hoću da ostavim još ovde, a kao, treba se ići kući. Koliko su ukupno bio tamo, znači koliko ste ukupno kampovali? Malo manje od dve nedelje. Dve nedelje, recimo. Okay, tako. Okay. Da, od toga dve trećine vremena si proveo samo u kroksicama i u šorcu. Jer to, ta scena... Kako si provodio dan u kampu? E, znaš šta, znači ustaneš i svako jutro je neka akcija, u smislu kao nešto radi, lovi se nešto i peca se i tako dalje, kao uđeš u taj čamac i ideš da pecaš i samo odjedno skontaš prošle 5 sati. Ili, ne znam, tipa, znaš da taj dan možeš da opereš malo svoje odeće i ti onda uzmeš čamac, odeš i kreneš da pereš svoje odeće, prođe par sati, onda ćeš da ispečeš nešto, hoćeš da napraviš šolju kafe. Pa isto ko kad kampujemo mi za prvi. Da. Samo kao odjedno ti prođe dan, nisi ni svestan kako, radiš gomilu dve stvari, onda ne znam, praviš kašiku. Ti misliš da ćeš ti napiti kašiku za jedno popodne, traje ti 3 dana, znaš. I tako kako, x stvari. Kako ste spavali? Kako smo spavali? I koliko, da. Aha, pa spavali, otprilike kad zađe noć krenete, vreme za spavanje. Ali legneš otprilike, to je ta scena kao, svako je u svom rancu ponovo malo više ono što je trebao neke alkoholčine, znaš. A zato su ovi bili spremni da oni su kinčasu. Kinčasa ti je kao najgori mogući rum, brlja, rakija, level, ono, ne bi skidao farbu sa tim, tako. I svaki put uzmeš gutlje toga i prema što uzmeš gutlje toga krene te boje glavi, ti si fuzonu laku noć za vidjenje. I legneš spati, svaki put je fin san, jer si premoren, baš iscrpljeno ti je telo. Jer, znaš, ono... Cijel dan radiš nešto, pa da. Tako je. I, ono, ali, zapravo, već pri kraju ti se telo aklimatizuje, nije ti problematično. Jedini put kada nosiš čizme, je dosta interesantno, i tu lekciju naučiš samo jednom i naučiš na gorak način, zato što ti niko ne kaže, jer to je otprilike kao isto jedan neformalni rite of passage što oni imaju. To je da ti ne naglase da ako ideš na WC, imaš jedno označeno mesto gde ideš s oproštenjem na izrazu, da kenjaš, nosiš jedan ašov, iskopaš rupu, odradiš svoje, dobro zakopaš i zabodeš jedan štap da se zna da si ti tamo odradio svoj posao, neko drugi ne bi tamo ovaj, zagazio. To je pravilo. A ti niko ne kaže da ne ideš tamo u kroksicama.
Jer ako ti kreneš da radiš svoj posao tamo, nešto će krenuti da se gmiže uz nogu. I sad ajde ti probi da zamisliš, kao... Ne želim. Da Slavsko otvoriš i samo da jednom krenu, ako mravi, da ti se penje uz nogu. I ti samo da jednom trenutku skapiraš, ti polažeš cevi, razumeš od prilike. A, polažeš cevi. Zato što je prokleti bullet and počne ti se penje, strašujuće blizu, porodičnim draguljima, ako mogu tako da kažem. I samo si u fazonu kao frka i tu grešku naučiš jednom i onda ideš u gumenim čizmama svaki put kad ti treba na WC. I svaki put kad se vratiš nazad, onda skontaš ko je skontao tu foru i ko nije, jer ti se smeju. Jer tašo kontaš, znaš, kad ti vidiš nekog da u krokcicama uzima ašov u prvi put i ide tamo, možeš biti... Ali pomođa da što si stacionaran, zato te... Da. Znači ti dugo se krećeš, kao ne drgate ništa. Pa u suštini kao napadi bi oni tebe, tada oni moraju se popnu na tebe. A ti kada si stacioniran i ti kada stojiš otprilike tamo, oni kreću se pentriju po tebi. Ako staviš, recimo, sprej za komarce, to ih iznervira dodatno. Ako staviš posebno sprej protiv insekata, to ih malo sprečava, ali to ne sprečava komarce te tamo. Da. Gomila tih nekih kao varijacija i ima tih nekih pčela koje, ako probaš da ih otraš, oni postanu još agresivnije. 1002 stvari. Baš ono kao... Zvuči kao pakao. Navodim samo ono najgore. Ne, verujem da tamo bilo i lijepo. Ja sam se tamo stvarno samo najviše bojao od svih stvari. Na kraju, crne palme. Jer troje njih je dobilo, su se uboli na crnu palmu i nisu mogli da izvede tren napolje. I to im se zagnojilo. I to je problematično. I sad oni su bili u fazonu kao tough guys i izdržali su. Recimo ona devojka što je bila sa nama, ona nije htjela da rizikuje to, pa je ona nosila obuću većinu vremena. I kada je stigla već nazad kući, ona je odmah krenula na posao i sad valjda zbog još 1002 kombinacije, ona je razvila rovovsko stopalo. E sad, rovovsko stopalo je baš gadna stvar i onda to se pretvorilo u infekciju. Sad ne znam koliko je to uznapredovalo, nisam se čuo sa njom. Otkada je počela pije terapiju, pretpostavljam da je sada skroz okej, ali uglavnom njena noga je skroz otekla i krenula da se ljušti od prilike. Ovima se inficirale rane od uboda od crnih palmi, što si ubo i tome slično. Mislim, svako je na neki način od prilike. Šta ti je bilo najlepše tamo, evo vizualno? Šta ti je onako odrasto baš upečatljivo kao? Joj, pa ne znam, ono što sam imao priliku da iskusim kako ljudi žive van civilizacije. Taj jedan kultur šok moment, to najviše, apsolutno, jer kao ti gledaš kako ona pravi, kako jedna pripadnica ti spremna kako ona pravi kanap, na primjer. Taj kultur šok moment najviše. I uopšte kako oni doživljavaju kad im doneseš nešto iz naše civilizacije? E, znaš kako reaguju kada im daš čokoladu? Kako? S oduševljenjem, bukvalno samo ti uzmi iz ruki, ćao. Nema kao malo da se pretera, pravi fini, slično samo. Uzme i odmah pojede. Znači kao, njemu je to jako fino i kao baš ga briga da se on pretera. I super ti je što možda mu priči ništa, ali on ti nije ništa zahvalniji, nego da si mu dao nešto to što košta 1000 evra, košta 10 dina, njemu je sve stvarno sve jedno. Tako neka situacija. Taj lov, sva ta iskustva, koliko god traumatičan bio taj moment lova na majmuna, u suštini to je bio baš, jako mi je bio katarzičan taj jedan moment, gde kao, kako da kažem, od maksimalne empatije ka toj životinji ti dođeš do toga, ajme idemo još par da skinemo, ja sam toliko gladan. Da. Jer kao, taj jedan moment gde nekako u suštini žao mi ga je, ali sam gladan i nekako kao sve moje emocije su u mom želucu sada i samo shvatim, naučiš jako puno o svojoj sobstvenoj prirodi na taj način da. I nisi baš u potpunosti oduševljen time. I nekako kapiraš koliko, ajde da kažem, infrastruktura socijalnih normi civilizacije utiče na tvoj moralni kompas, da ti nisi to. Jasno, naravno. Ali nekako ti opet potkrepi da prepušteni sami sebi, mi smo baš jeziva bića. A kakvi su Matisse ovako, kako ih predstavljaš, kakvi su, nisu zahvali, na primjer, neke stvari? Da li oni imaju, da li si... Kako iskazuju ljubav ili kako iskazuju, nemam pojma, sreću, razumeš šta te pitam, znači kao, da li... E pa ima... Da li kao neko kaže foru, kao si se smeju? Pa ne znam, ne znam, zašto njihov razgovor zvuči nama nemušto, znaš, ti ne znaš kako oni komuniciraju. Poglavica, na primjer, se eksplicitno trudi da se ne smeje, da ima taj stoički izraz lica. I to je kao neki power trip moment, da on, kao on se ne smeje. Nekad se desi, recimo ako neko visok lupi glavom o nešto,
uvek se nasmeje, ali ne glasno, samo kao onako, jako ne može da sakrije osmeh, znaš, ta scena. Znači, voli... I njima je smešan slapstick. Pa se da kaže, slapstick ga radi, znaš. Da, to znači dokaz svakome je smešan. Ali recimo ovaj lovac, to mi, on se smeje, on je konstantno bio nasmejan i on je naučio da, ovo, da je ovo kao naš simbol za okej okay, i on je onda, znaš, kao, vidi nas, brakimo. I onda mu ovo pokaže, on misle da je ovo nama brakimo. Da. I kao to je dobro jutro, to je dobar dan, to je dobro večer, to je dobro, to je kako si, šta ti ja znam. I tako dalje. Ove, kako bih opisao? Pa opisao bih otprilike kao mitski mali nadljudi koji otprilike kao ti njih da staviš u bilo koje drugo okruženje, oni bi bukvalno bili, oni bi izumrli da. Odma. Ali tamo, oni su savršeno adaptirani. Da, ono kao, on hoda bos. Tamo, on trči bos kroz prašumu. Znači, ne mogu ti opišem koliko se ja divim tim ljudima koji u tom... To je okruženje koje stvarno ti daje i sve snage do znanja da ti ne smeš da budeš tamo. Ovo je okruženje u kome ti nećeš preživjeti dugo. Kao samo kao idi, kao sve ovde žele da te povredi. I oni žive tamo već hiljadama godina. I živili su veoma uspešno dok nismo došli mi zarazili. Nastavljaju da žive i dalje. Ovaj, oni nisu protiv. No, to je isto dosta interesantno za napomenuti. Oni nisu protiv da njihova deca idu u Brazil ili Peru ili Kolumbiju i da se školuju, nauče jezik, postanu moderni ljudi. Oni nisu protiv toga. Oni nisu protiv toga. Alfunai, recimo, organizacija koja je zadužena za sva plemena u Amazonasu, im zabranjuje da izlaze i zabranjuje da im ljudi ulaze. A pošto su im broj članova, kako tako kažem, toliko desetkovan u poslednjih desetina godina, oni više ne mogu da nalove koliko su mogli da nalove pre, pa im je potrebna pomoć u obliku tih mačeta i tome slično. Oni su u jednom jako nezahvalnom položaju. A stvar je što oni nemaju više uticaja da li hoće ili neće da pošli svoju decu. Ako deca hoće, oni će ih poslati. Ali da bih poslali u grad, treba im novac. Odakle njima novac? Ali oni mogu, oni bi mogli tehnički, da se ispravim, oni bi mogli da ove narukvice da prodaju za stotine i stotine dolara, razumete? Dobro, ne stotine dolara, ali mogli, mogli da monetizuju cijelo to iskustvo. Da. Oni bi mogli, Funai ne dozvoljava da mi odemo kod njih u njihovo selo. Zbog toga su oni morali da se nađu sa nama u kao van rezervata situaciji. Sad oni bi mogli da zaradi da škole svoju decu i onda da ta deca postanu moderni građani, što u suštini oni nisu protiv toga. Stariji su u fazonu, mi bismo da sve osne kako jeste, mladi neka rade kako hoće, ali je evidentno da u narednih 50 do 100 godinama ti spreme će nestati kako ga mi sada znamo. I oni će u potpunosti postati asimilovani. I ono što je možda meni najveći kao ono šok cijele situacije jeste što ja sam svestan da sam stvarno među retkima koji su imali prilike da dožive mrvicu tog plemena pre nego što ono potpunosti nestane, a sigurno će nestati kao i Kokame i Hojtota i Tajkuna i kako se zovu, ne znam, sva osla plemena u Amazonasu koje su se adaptirali na grad i sada žive u gradu i sada su samo od prilike kao jedni od ovaj kolumbijskih naroda koji sada žive normalan u našem smislu normalan život. E to mi je možda bilo kao prilike najveći mindfuck. Da, to je baš istripo. Mislim, nije to samo kao prozor u kako jedan narod živi, nego prozor u prošlost. Mislim, istina. Kako su, to je baš cool. Istina. Mislim da smo malo otišli, ne znam koliko je sat, 45. Moguće. Sada imamo Q&A. Imamo Q&A, tako da možemo to sad. E da, neko mi postoje pitanje prema što sam otišao samo tamo da li sam probao kolumbijski kokain, nisam, zato što nisam debil i nisam tada poginem. Žvakao sam koka lišće, ništa, samo mi je malo utrno jezik, ali sam onda skonto da oni tamo žvaću kile i kile toga. Neki domorodci tamo, Hojtota i Kokama narodi, imaju neki primitivni oblik prerađenog koka lišća koji šmrču i onda vidiš malo kao, ajde kažem, boje sveta i oni to rade kad se šetaju kroz prašum u toku noći. Tako da, bilo je nečega, ali nije bilo to jasno. Da, tako da znači oni se drogiraju. Ne bi baš se zaletao toliko, ali u svakom slučaju ne, nisam probao ništa tamo problematično, tako da ono, sada ostaje još
pitanja koje ste nam postavili. Tako da, je, i ja ću imati par za tebe, ali izvoli samo. Dobro, onda prva stvar, nekoliko ljudi je tražilo da pričamo o Černobilu, to će biti za narednu epizodu izdvojeno. Ovo je bilo sveže, pa prema što zaboravim, zato što sam star, sam odlučio da sada pričamo o Amazonu, pa ćemo onda pričati o Černobilu sledeći put. Dobro, pitanje, šta bi preporučio za videti u Tbilisiju? Prva stvar, ovo je vezano za Gruziju generalno, planine, ako voliš prirodu, dva, moraš probati njihova vina, Gruzija je poznata po svojim vinima, gruzijska kuhinja, apsolutno, to je bio jedan od velikih razloga zašto smo uopšte odlučili da odemo u Gruziju. Hačapure. Konkretno. I ako si konkretno u Tbilisiju, tvrđavu koja se nalazi bukvalno u centru, mislim se zove Narikala. U ruinama je i na steni je i ima momenta kad može da se pentraš po tome što je ono kao ne baš preporučljivo, ali dosta zanimljivo, a to je nezaobilazan deo posete ovaj Tbilisiju i bukvalno samo da se ljudi šetaju gradom. Tbilisija je baš jedno od tih gradova. Kombinacija starog i novog sve na jednom mestu, baš, to je moja preporuka za Tbilisi, nisam dovoljno provodio vremena tamo da mogu dati neke specifičnije ovaj predloge. Onda, brat Niđa Psiđa, poslije pitanje, Prison ili TV Station? Aj, šta ću ti rekao? Ja sam uvek za TV Station. Samo TV Station, brate, očistimo to, bukvalno roko do odmah, pad W. Pozdrav za našu verdansku braću. Evo, ovo ću ja postaviti tebi pitanje, zato što ja ne znam šta da kažem tu. Zbog čega je jedno bolje od drugog, lično mišljenje, Subotica vs. Novi Sad? To ti odgovori. Pa ne znam, ja baš jako volim Suboticu. Mislim, možda ima vezi s tim što sam studirao u Novom Sadu, ono je malo gada Novi Sad, nemam pojma. Nekako Subotica ima širi centar grada, lepša mi je. Ne znam, ja najviše volim Suboticu svih gradova u Srbiji. Malo, da kažem, pristrasno, ali šta da radim je biga. Ok, fair. Dobro. Onda, da se nastavi priča od prošlog puta, biće, u Grenoviću, obećao sam, biće. Pozdrav za našu drugaricu, Biđovanku, Bilju. Ćao, Biljo. Pozdrav, Biljo. Naša lepa drugarica Bilja pita, da li ste zaljubljeni jedno u drugo na bilo koji način? Apsolutno da, na mnogo načina. Maksimalan način, najviše na najgej način. Jeste. Da, dobro, se čisto razumemo, hvala na pitanju. Onda idemo ovako. Samo da pohvalim dobru, evo već emisiju, svaka čast na odličnom i kvalitetnom sadržaju. Ne, hvala tebi na na toj poruci, na tom pitanju. Hvala lepo. Nadam se da je stvarno tako i nadam se da vam se sviđa sadržaj, dajemo sve od sebe. Ali... A i da nije meni prete da nastavimo ovo, tako da dok god mi budu pretili, ja ću da šalim se, ne pretim, samo mi daju savete. Da. Drugari iz CDS-a moji. Joj. Da, inače, čisto se razumemo, nisu mu pretili. Nije meni niko pretio. A su ga veoma... To je glupa šala. Da, samo su ga, veoma su mu pristano su geri. Jako vole emisiju i htjeli su da vide još, tako, meni tako to skroz okej. Tako je, i Igor je naravno odlučio da pristane na to. Ne, kao, samo su se šali, naravno, nikada me ne bi dirali Igor, da se razumije. Hvala! Nisi gleda, ne bi se kući previše njima. Neću. Dobro. Sada Lukić, koji je dao pare za staklene čaše, je naglasio staklena čaša pod obavezno. E, pa, Sale. E, ništa staklena čaša, hvala produkciji. Bukvalno hvala produkciji. Nemamo ni vode ovaj pučak. Prošlo smo samo kupili i pretprošlo smo samo kupili. Tako je. Tako da ništa. A zaradili smo im dobre novce, ali nebitno se nećemo uzeti. Mnogo para su zaradili od nas. Ne bi se čudio da i ovo obriše, baš zbog ovoga. Dobro, idemo dalje. U koju zemlju bi se vratio odmah, a u koju nikad više i zašto? Nema ni jedna država u kojoj se nikad više ne bih vratio, u sve bih se vratio ponovo. Sve su mi se svidele. U koju bih se vratio odmah, pa aha, opet sve, ali kao trenutno sam jako u tom gasu što se tiče Amazone, hoću u Južnu Ameriku, jako bih volio da idem u El Salvador, jako bih hteo da idem u Peru i opet u Amazon, Južna Amerika, trenutno, ali najviše. Da li te privlači te visoravni i to i ono kao najviše? Sve, baš bukvalno što, Južna Amerika mi je baš zato što je između ostalog malarično i žute groznice, sam bio u fazonu kao, nekako nisam hteo jer nemam slezinu i tako nešto. I ono što sam više razmišljao o tome, bio sam protiv te ideje, ali sada sam u fazonu kao daj mi što više Južne Amerike. A da bi bio fora kao, mislim, nije sve jedinice Južna Amerika, naravno džunga, da bi bio fora Patagonija. E, baš sam teo da kažem, na vrhu liste mi je Patagonija. Da. To mi je baš bukvalno vrh liste.
Pitanje. Može li se na duže putovanje ići u većim grupama ili optimalno dvoje do četvoro ljudi? Moje lično mišljenje. Najteža stvar za ovakva putovanja je naći ljude koji iskreno vole putovanje. E sad, ovo možda zvuči malo kao da popujem, ali ima jako velika razlika između letovanja i putovanja. Jedno nije bolje od drugog, ali ti kada letuješ, ti si navikao na određenu dozu, kako da kažem, luksuza. Ti kada putuješ, ti moraš biti spreman da će se desiti nešto loše. Doći ćeš u neku državu koja ne primaju vize elektronu karticu, što se desilo nama u Kini, desit će se da neće biti menjačica, da ćeš doći neki praznik koji ti nisi znao da postoji, da niko neće znati jezik, desit će se što se desilo meni, da će promijeniti gate za tvoj let iz Bogote za Madrid, razglasiti na španskom koji ti ne znaš i ti ćeš prespavati jedno večer na podu na aerodromu u Bogoti i te stvari se dešavaju. Ti samo moraš biti voljan da, što u psihologiji zovu, da radikalno prihvatiš sve negativne situacije koje ti se dese. A bit će ih, ne možeš ih izbeći. No. Tako da, ako ti imaš veću grupu ljudi koji stvarno jesu tako kova, blago tebi, može. Ali, ja bih pre rekao par ljudi. Da, koje su vrlo će sve biti. Četiri, da. Ja prvi, puf, nema teorije, bih zvonu, doviđenja. Ne znam, mislim, ja za svako kažem, svako može, ako hoće, ako baš iskreno hoće, može da putuje. E sada, ti onda imaš te, recimo, stvari, možeš imati transport na umu, ako ćete uzimati taksi, koliko ljudi može stati u taksi, da će to biti dva taksija, ako idete transibirskom železnicom, koliko vi morate da računate, da vi morate za svakog da nađete karte. Što više ljudi, to postoje veći problem. Ja volim da putujem maksimalno u grupi od troje ljudi. To je moje lično mišljenje, ne za kampovanje, za kampovanje mi je cool da to bude 50 ljudi, mislim, mi za prvi maj kampujemo budan s 30. Da. Ali za putovanja, za duže putovanja, to volim da bude dvoje ili troje. Ali tu možda grešim, možda imaš baš jako dobru ekipu koja je jako spremna, jako pametna i naputovana, pa može da bude više, ali optimalno je što manje, po meni. Da li si u toku putovanja osjećao psihičke padove ili neka zasićenja i želju za povratkom kući? Pa, mislim, da ti kažem, ne, bila bi laž, apsolutno u svakom trenutku ti možeš da doživiš taj jedan trenutak gde ti samo kao kloneš duhom, jer jedeš, ono, pirinač ceo dan, svaki dan. Naravno. I 40 stepenije i jako velika vlažnost, ali to je, i tu je ono što kažem, kao moraš da hoćeš. Mene jeste bio strah, ja jesam bio zasićen, ja bih volio da sam kući, igrao mi se Warzone, hteo sam da igram Valheim, znači ono kao sve te neke stvari koje normalna osoba će da razmišlja, ali samo previše radozno da ti to i najmanje utiče na tvoju psihu. E, previše si na ovom konkretnom putovanju bio, a je generalno s ovim putovanjem si aktivan previše da bi nešto mnogo zamarao sad, mislim. Da. Sad kada bi baš rekao psihičke padove, sada to bi morao da mi se definiše malo preciznije šta smatram pod psihičkim padom. A kontam, brate, kad si se razboleo fazonu u Mongoliji, ti nije bilo ekstra, razumeš? Pa da, ali tad sam bio u fazonu. Zub sjebao. Da, dobro, kada bi se to, sve te kao, to je ta situacija i to u psihologiji ima kao te četiri stvari što možeš da uradiš. Aktivno da rešiš taj problem, to je jedan, dva, da se udalješ od tog problema, treće, da radikalno prihvatiš taj problem, nasilno da se natraš da prihvatiš taj problem i često samo da ostani mizeran. U realnosti ti imaš samo dve opcije. Prvo je, reši taj problem, možeš, ne možeš, dva, radikalno prihvati. To su ti jedine dve opcije. I kao recimo, kad bi počeo boliti zub u transibirskoj železnici, ja znam, još 4 dana puta imamo, tako da rešit ću zub za 4 dana, radikalno prihvati bol. Kada si u prašumi, što god da te smara, radikalno prihvati. I to je ta neka situacija i time sam se vodio, samo znajući, verovao sam da šta god da se desi i najgore da se desi, nisam nesposoban, skontat ću se. I sve ovo nije trajno. Sad ja, mislim, trajno u smislu dođu kući u nekom trenutku. Bilo je likova tih, kako se zove, tih marinaca koji nisu hteli da prime ni jedan udarac maravin rituala. Recimo, oni jesu imali te, recimo, psihičke padove, oni nisu mrdali iz kampa, nisu ništa hteli da rade. Sedeli su sve vreme u kampu i sad da je to bio strah ili psihički pad ili šta god, paranoja, ne znam, ali video sam to da se kao, loše će zvučiti ako kažem da su slomili, možda se nisu slomili, ali kao nisu. Dobro, to je skroz razumljivo. Mislim, da, ne krivim nikoga, stvarno, ja stvarno mogu da razumem, ako neko ima i najmanje straha od paukova, nemojte ići u džunglu, u amazonsku prašumu. Mogu da razumem da je neko jednostavno, je toliko bio svestan mogućnosti jaguara da nije hteo ni najmanje da izrizikuje. Da. Tako da, imao sam te padove
u smislu kao što bi imao svako od nas kada je gladan, u smislu jako bi rado hteo da pojedem burek sada, na primjer, ali izuzev toga nisam, samo zato što mi je radoznalost uvijek bila mnogo aktivnije, ako mogu tako da kažem. Šta još? Dobili smo par emođija, hvala lepo. Prijatno i neprijatno iznenađenje sa hranom sa putešestvija. Jedino u Mongoliji sam bio šokiran činjenicom da ne su da hranu su sva hrana, otprilike kuvano meso i mleko. To je bilo jedino kao nazovi neprijatno iznenađenje u smislu da nisam bio pripremljen, da ništa mi se neće svideti. Da neće biti ni jedan obrok koji mi je bio fin. Prijatno, gruzijska hrana. Kad sam izvalio gruzijsku, toliko mi se, u Rusiji sam prvi put probao gruzijsku hranu i kada sam je prvi put probao, sam bio u fazonu i moram ići u Gruziju. No. Ja moram da probam hačapuri, to legit kako prave i tome slično. I to je jedan od razloga zašto smo otišli. Dobro, ta pitanja, samo da im dam ostaje još nešto. Dobro, imam još pitanje što sam dobio kao pitanje, koje sam dobio kao u porukama, to sam kopirao. Prvo, da li je Igor, to je da li je Cobi. Šta se pije? Ha? pitanje je, da li Cobi ima devojku, ako da li je Nevin? Imam devojku i čuvamo se, da. Do braka, ne znam kad će to biti, ali baš iščekujem, mislim će biti vrh. Jel da? Da, ne znam kako je. Se ne znam, ja bi jako... Pričam jedan lik što je gledao. Ja bi jako vodi izgubim nevi na stenu. Da, da, to bi baš bilo vrh. Da bi jako vrh. Da, dobio sam još jedno pitanje, ovo bude posljednje, kao... Da li sam gej, ako ne, da li mogu da budem tvoja devojka? Moj odgovor je ne, nisam gej, a velika podrška za sve naše LGBT prijatelje. Absolutno. I ne možeš da mi budeš devojka jer sam otišao na tvoj profil i mislim da bi me uhapsili. Molim te me gledati ovu emisiju, mislim da nemaš dovoljno godina. Joj Bože dragi. I eto, neka to bude odgovor na to. Šta ti imaš? I pita moj kum Adel kakve su ribe. Prašu mi. Što se tiče prašume, ajde, neću da budem nepristojan i da komentarišem to, ali evo reći ti ovako, u Leticiji, koja je tehnički je u suštini grad gde su lokalci i domorodci pomješani, to mi je slično, ima jako puno devojaka o koje ćeš ti ovako slomiti srce koliko su lepe. I mi smo videli mnogo devojaka koje su neverovatno lepe. A naš dobar drug, taj stari marinac od 60 godina, on je najstariji lik koji je bio i izdržao je sve što smo mi radili, čak i vuku taj čamac, no nebitno. On je lepo rekao, nemoj ići u Medeljin, ako imaš devojku i ženu, razvešćaš se. Aha, tako je. I ja mislim, ruskinje su lepe, kineskinje su lepe, koje su mi žene bile, jermenke su mi jako lepe, mogu bi da nabrim tako, ali u Kolumbiji, buraz. U Kolumbiji samo kao, baš bukvalno moraš da vodiš račun. Latinska Amerika generalno. Da, samo kao moraš da vodiš račun, da jako su lepe, kao bukvalno ima da se sapletiš i slomiš sve celo. Znam. No dobro, ali lepo da što pita to pitanje. Stefan Ćulafić, Ćufta. Pozdrav za Ćuftu. Pozdrav za Ćuftu, zapratite ga. Jako lepo fotografiše. Kaže sledeće, čuo sam da u prašovom Amazonije postoji potok na jugu, gde staroseduci dolaze da bi se napojili te tečnosti koja okrepljuje, koja je belkasta i nije kao u svim tim ostalim delovima, pa me samo zanima kakav je bio na dojenju. Hvala Ćufta. Odlično, ovo je bilo odlično, je stvarno bilo jedno od najboljih pitanja do sada. Ja baš ga volim. Jeste, da li je ovo pitanje da ja odgovorim kakav Igor na dojenju ili... Ja sam vrhunski na dojenju, ali to svi znaju. Da, nemam pojma, kad budem izgubio nevinost, ono ću zamoliti to, pa ću vam dati direktno feedback. Mislim da je odlično vreme da završimo. Nemaš više nikakvih pitanja? Ne. Dobro, onda to je adekvatno. Hvala što ste nas gledali opet, sledeći put Černobil. Tako je. Tako da. Hvala vam puno još jednom. Ćao. Ćao.